Zdravo ljudi, moje ime je Andrej Mihilović i dobrodošli u novu epizodu Halogenit podcasta, prvog fotografskog podcasta u našem regionu. Ako vam ovo nije prva epizoda koju gledate, obavezno se subscribeujte, jer dosta vas koji gleda nije subscribeovano, tako da lupite to zvonce i subscribeujte se kako ne bi propustili kada izađe nova epizoda, jer nam to onako mnogo znači, to nam je, ajde da kažem, pravi onako veter u leđa. A ja sada želim da dam i veter u leđa mojoj devojci koja već treću godinu za redom rešava problem svim fotografima i taj problem ima, da kažem, većina nas, a to je organizacija. Ovo je godišnji planer za fotografe za 2024. godinu i obzirom da je ona sama fotograf, vrlo dobro zna šta je svima nama potrebno za dobru organizaciju. Planer sadrži godišnji kalendar, mesečni planer, strane za beleške i ono najbitnije, ima dosta planova fotografisanja za svaki mesec. Na kraju svakog meseca imate i tabelu gde možete upisati sve prihode od tog meseca. Planer je u prodaji, košta 2690 dinara, a uz kod HALOGENIT10 možete ostvariti dodatnih 10% popusta. Za više informacije i poručivanje idite na www.fotoplaner.rs ili pišite lično njoj na Instagramu kofeinski zavisnik. Napomenite joj samo da ste došli preko podcasta kako bi dobili taj popust od 10%. A sada da pređemo na gosta i na temu ove epizode. Moj današnji gost je Vladimir Mladenović i on je podvodni fotograf. Preko 20 godina se profesionalno bavi ronjenjem i podvodnom fotografijom i maltene da nema šta do sad nije fotografisao i snimao pod vodom. Od potopljenih brodova, raznih riba, podvodnog životinskog sveta, raznog pa sve do onih velikih hajkula. Radio je također razne komercijalne stvari poput TV reklama, muzičkih spotova raznih, kao i snimanja za velike filmske i serijske produkcije, da kažem i domaće i strane. Nagrađivan je mnogo puta i 2019. godine je bio predstavnik Srbije na svetskom takmičenju u podvodnoj fotografiji na Tenerifima. Također je objavljivan u raznim svetskim časopisima, ali je dosta puta bio u Nacionalnoj geografiji u printanim izdanjima objavljivan. Suvlasnik je također i kompanije Marelux koja proizvodi podvodna kućišta za aparate i dodatnu podvodnu opremu i trenutno su drugi na svetskom tržištu. Ovo je bio jedan jako, mogu reći, uzbudljiv i veoma sadržajan razgovor. Ja sam mnogo uživao, tako da se nadam da ćete i vi. Vladimire, dobrodošao. Hvala bolje ti puno što si odazvao ovom pozivu. Bolje te našao. Hvala ti što si me pozvao da budem gost u tvom podcastu i mogu da kažem da je stvarno jedan od najboljih podcasta inače koje pratim jer se bavi temom koju ja volim. Tako da. Hvala ti puno na tome. Ja sam tebe ukačio još pre, da kažem, dosta vremena i video sam profil, odmah si mi zapao za oko. Nisam još uvek sreo na našim prostorima neko ko se bavi podvodnom fotografijom. Kako je došlo uopšte do podvodne fotografije? Koji su bili tvoji neki početci? Kako si izašao u to? Pa dobro, sam početak kao podvodna fotografija je nešto što je drugačije. Ajde da kažemo od ove suve fotografije kojim se većina fotografa bavi, a jednostavno došlo je kao spoj moje ljubavi prema podvodnom svetu, prema ronjenju i fotografiji. Kada si ti počeo sa ronjenjem? To je 94. Da, sa ronjenjem sam počeo, sa ronjenjem prvi put, ajde da kažem, tamo neke 94. 95. godine i ono da kažem, nekako, tad to nije bilo toliko ozbiljno. Mislim, više je to bilo onako, ronimo na dah, ponekad neka boca, nešto se tu nalazilo. Sad je to već mnogo davno bilo, pa se nekih stvari i ne sjećamo toliko. Ali da kažem, aktivno od neke 2005. 2006. godine se bavim ronjenjem, što je ujedno i neko vreme kada počinjem da se bavim i da sam više zainteresovan za fotografiju i za video. To mi je bilo tada onako kao neka da kažem, ideja. Ajde. A šta ti došlo prvo tu, foto ili video? Ne, prvo je došao video. To je uglavnom to ljudi kada me pitaju, da, ja sam se prvo bavio videom. Uglavnom je obrnuto. Da, uglavnom je obrnuto. Međutim, meni je tu bilo onako, zapravo, zašto podvodno? Tamo neke 2001. godine, sad ja pričam malo o godinama i to, dobio sam poziv od mog prijatelja da prisustvujem jednom festivalu podvodnog filma gde su oni puštali, prezentovali svoj film o jednom potopljenom brodu u Jadranu koji su oni prvi otkrili i snimili te kadrove i meni je to sve bilo onako fascinirajuće. Znači kao neki, zapravo ne kao, nego je to bio njima neki projekat, neka ekspedicija koja je zabeležena i onda sam ja negde tako kao
teo da vidim kako to izgleda. Otišao na taj festival, pogledao taj film gde tu sad idu i suvi kadrovi, priprema, svega. Znači, onako jedna tečna filmska dokumentarna priča i dolazimo do tih podvodnih kadrova. To je ti prvi kontakt sa tim, ili da? Da, prvi kontakt. Ne, pa mislim, videli smo i na televiziji u raznim nekim emisijama. Dobro, i sve to. Dobro, sad je baš vidiš. Ali ovo već negdje imaš godine, neke te to interesuje, kao je, pa ja bih mogao ovim da se bavim. I da kažem, nakon tog festivala i nakon tog filma meni se rađa ideja da ja zapravo krenem kao hoću ja to da radim, hoću ja da snimim neki dokumentarni film, kao to mi je bila prva ideja. I naravno u to vreme kad imate 20-25 godina uvek je kinta problem kupovina opreme, tad je oprema bila... Mislim, sad je podvodna skupa, pričat ćemo o tome. Da. Koje su se kamere koristile? Tad uopšte nismo imali uopšte uvida, znači u podvodna kućišta i to. To je došlo malo kasnije. Već 2000-2005. Internet nije bio toliko baš razvijen, nisu postojali web shopovi, nije postojalo negde gde ti to možeš da... HTML sajtovi, to je to, da. Znači baš je bilo onako malo čudno. Čudno vreme, što se kaže, tehnologija tad nije bila toliko napredna, to je bili telefoni mobilni bez kamera i ostalog. Antena. I, da, i nekako, ali zapravo tad su postojala neka kućišta za te neke VHS kamere, pa onda za neke beta kamere, pa za one mini DV kamere. E, ja dolazim u tu eru tih mini DV kamera i zapravo... Mini DV je koja kamera? Pa mini DV su one male kasetice. One to su male kasetice? Da, male kasetice, okay. One, da. I nekako tad mi nabavljamo, moj drugar, s kojim inače sam iz klupe, što se kaže, i nabavljamo tu neku kameru koju plaćamo tada nekih 200 eura, ono, mukom je kupujemo i kao, kako ćemo mi to sad pod vodom? Međutim, tu sad budžimo mi, pravimo mi tu razne neke varijante kako ćemo mi to da snimamo i generalno cela ta priča o podvodnom, da mi snimimo neki kadar. To nikako nije išlo. Znači, to je bilo onako baš jako teško. I ja sam nekako... Gde ste snimali to? Kako? Gde ste snimali to? Ne, to je došlo malo kasnije. To je, znači, ali prva ideja da se nešto snima pod vodom je tad potekla. I onda posle dolazimo do neke, da kažem, nekog dela 2000, tako, peta, šesta, kad ja hoću pravim neki dokumentarni film. I sad to traje, to je, da kažem, nabavka te nekog kućišta, nečega, i na kraju mi stvarno nabavljamo to neko kućište, zajmimo od nekog prijatelja koji se bavio podvodnim radovima, gde on to nama daje, i mi krećemo da odlazimo na more, da ja snimim taj svoj neki prvi dokumentarni film i sa idejom da ga prezentujemo na tom festivalu podvodnog filma. To je bilo neko proleće, festival podvodnog filma u Beogradu, inače ima dugu tradiciju, znači sad preko 25 godina, ja mislim da, i on je internacionalnog karaktera. I zapravo to je tako nekako krenulo. Mi odlazimo na to more, snimamo suve kadrove, zezamo se, sve. Film se inače zove U mom svetu. I to je, tema da kažem, je bila? Da, šta si snima tema pod je bila podvodni, da kažem, ribolov, ajde. Aha. Tako da kažem, ili ti podvodni lov, tako se to zapravo i zove. I priča o njemu, jer on se cijelo život time bavio i dan danas voli to da, što se kaže, da lovi ribu. I onda smo pravili film o njemu, kako on, eto, iz dnevnog posla odlazi na more kad god ima kao vremena, i to je kratak film, neki desetak minuta. U principu svi ti dokumentarni filmovi su tako, kratke forme. I naravno, mi odlazimo na more, snimamo sve te kadrove, montiramo to godinu dana. Tada su i programi za montažu, mislim, postoje Premiere, postoje Sony Vegas, i ko je imao tad nekog Maca, možda neki Final Cut 1, znaš, ono. Znači, da, mukotrpan proces. Pa, vrlo mukotrpan proces, bez tu sad nekih mogućnosti efekata raznih i nešto. Znači, to je bilo da slaži kadrove, eventualno neka color korekcija, da nešto malo... Bilo je, da. To je tad bilo čak i popularno. Aha. Kao, znaš, što više tranzicije, to je počelo da svega. To je bilo ono, daj sve, aha, izašao efekat, stavljaj. Da, to je baš bilo. I zapravo tad, te neke godine, ne znam ja koje je to bilo, 2007-2008, da kažem, ja sam tad u to vreme dosta snimao suvih, ajde da kažem, ne samo s tom kamerom, kasnije sam ja kupio neku ozbiljniju kameru i prvi posao neki snimao za neku firmu, pa zaradio prve novce, ali cijela ta nabavka opreme je zapravo bila uvek taj mukotrpan proces, ajde tako da kažem, do tih nekih 25-30 godina, što ja mislim da je i dan danas, i dan danas, što se kaže, kad ljudi izađu iz nekih škola i imaju ideju da se bave fotografijom, snimanjem, čim god, oprema i dalje skupa. Okay. Jeste pristupačnija? Jeste pristupačnija, ali opet skupa. I opet treba to da se, i sad ako možeš da je priustiš, opet trebaš da imaš i neku ideju da li ćeš da je otplaćuješ ili ćeš da slikaš iz hobija. E, mi smo bili ti što smo slikali iz hobija, znači mi nismo imali u početku tu ideju da nešto to kao ima, onda jedno po jedno
javi se tako poneka ideja da snimimo za neku firmu nešto, snimim ja, snimim drug, vamo tamo, i na kraju smo se mi tu negdje i razvojili u nekim poslovima. Ja sam nastavio da se bavim videom, radio te neke, da kažem, dokumentarci, kako god to nazvao. Ti sad, znači, fotke uopšte nisi nešto fotko pretrano? Ne, samo... jesam. Dobro, jesam. Okay, uvek prvi usputno, aparat ali... sam, mislim, kupio Nikon D200 2000 i slagaću te 6-7 godine. Znači, kao prvi DSLR. Pre toga sam imao neke kompakte, neke na film i svašta nešto o to. Mislim... Dobro, ti si tad uzao dobar aparat. Da, tad, tad je to bio top. Ono, da kažem, top aparat. Ali opet njega sam kupio od prvog nekog velikog posla. Ajde, tako da kažem, napravio neki, na 6 mjeseci neki ugovor da izdajem neka video uputstva da snimam i tako. Znači, to je bilo baš interesantno. YouTube nije bio toliko aktivan, znači to neka firma... Tek je počet 2004. Ma da, baš je bilo onako sve mlado i zapravo, ajde da sad tu ne širim priču, što se kaže previše... Da, dobro. Zapravo... Nemoj da mi skraćaš. Da, neću. Zapravo mi tu dolazimo na tu, da kažem, ideju da mi to snimimo, taj film, snimamo kadrove, montiramo sve i mi odlazimo sa tim filmom, predajemo ga na taj festival podvodnog filma i tu osvajamo specijalnu nagradu žirija. Ano, kao, kao wow. Ne. Zapravo imali smo samo jedan komentar, a to je da nam fale podvodni kadrovi. Možete da biste, to je bilo super. Što je bilo mnogo malo. Malo, da. Bilo je malo podvodnih kadrova, zato što propozicije koje mi nismo tad nešto sad gledali, čitali, zapravo kaže da ukoliko pravite film, podvodni film za festivale, mora da ima minimum 50% scena pod vodom. Mi smo imali 25, možda 30. I to samo zato što kad smo bili tad, kad smo snimali te kadre, imali bi mi više, ali smo prvo jedva skupili lovu da odemo na to more, ono za gorivo i za te stvari. Drug moj ta ima kuću, mi smo tu i odrasli, da kažem, u toj kući išli smo svako leto na more, lovili, znali sve. Međutim, loše vreme, dođete tamo, ono talas i 2 metra. Krene jugo, zapravo jugo je tu koji muti vodu i sve to, ono, katastrofa i kao super, pa smo mi onda išli negde u neku druge uvale da to kao probamo da snimamo. Kako smo snimali u tom mutljaku i to sve tako i to je izgledalo onako. Ma da, čak nismo tad ni snimali to sa bocama, nego sa ono što se kaže na dah. Ali imaš te snimke negdje, ili imaš? I taj film se nalazi na YouTube-u. Zove se U mom svetu, ono, moje ime, prezime, naći ćete ga vrlo lako. Da, interesantno je, da. Ali cijela ta priča, to kadrovi, mislim, zapravo... Dobro je to snimljeno bilo s obzirom s kojim idejama je to išlo i sa opremom i sve, ispalo je skroz korektno. I to je zapravo bio prvi put da sam ja kao ostvario taj neki svoj san, kao snimio sam, bio sam na festivalu, dobio sam tamo neku plaketu i tad kreće crv da radi onako ozbiljno, kreće da rovari. Sećam se i onda kreće kao fotografija, pa sad kao i to je okej, da kao malo i fotkamo pod vodom. I onda se sećam da sam kupio, sad slagaću te, jer nisam siguran tačno kada je kupujem, prodajem, počeo sa ratom. Oni su... Ali dosta davno. Sad, da li je to bilo, tako nešto? Tako... Znam da je to bio sam početak. Da li su bili halo oglasi? Nisam siguran. Ili je bio, taj, znači ne mogu sad tačno setim, ali sećam sam kupio Nikon D5100. Moj prvi aparat. Jeste, da. Ja kupio taj aparat i kao, on je mali, kao sad ću ja kao da vidim. Ima krančić. Gde ću ja da nađem kućište za to? I naravno nisam našao kućište za njega, jer u tom momentu opet internet, sve to sad nešto kreće, ali ne možeš ti to da nađeš. I zapravo ja nađem na tim nekim oglasima, nađem neko kućište koje je plastično, firma inače Nimara, italijanska i dan danas postoji, i koje je za film, aparat sa filmom, znači pozadi nema displeji. Uopšte nije za D500, samo kao nije univer... za 500, ne, to je za Nikon F801. Znači, to je aparat na film, ono, i ima bukvalno samo okidač. To je to, nemaš podešavanja, apsolutno ništa, sve podesiš. Ali dimenzija aparata staje unutra. Ali ja negde kao kontra... Inače sam ceo svoj život tako volim malo da radim neke inovacije. Znači, sam sam pravio prvi svoj slider za snimanja i tako, svašta nešto sam pravio dopre, mislim, prvi gimbal, ono što se kaže ručni, gde sam imao tu neku mini DV kameru, profesionalno, ta neki Sony FX1000, ja mislim, tako sad nešto. Stavio, znam, prvi balans, sve, sa balansima, sve to. I sve sam to pravio sa nekim šrafovima, nekim, sećam se, sekao sam štap za skijanje, pošto su oni bili aluminijumski, a lagani. Da, onda sam našao neke stare štapove za skijanje i onda sam sekao i pravio, jer je materijal je lagan i onda je trebalo... Ja sam gledao to radio sa PVC-cevima. Pa, to je vjerojatno došlo sad kasnije. Dobro, i to, da. Ali onda je tad bilo... Kao, odiš, imaš šipku, imaš koleno, da, imaš da. Sve... Vidiš kako izgleda i kao, aha, vidio sam ja to negdje na internetu kako izgleda. Kao, okej, okay, nije to teško napraviti, ajde mi. Sad je to trajalo, mislim, svašta sam tu nešto pravio. I
to kućište ja lepo kupim. I to je bilo nešto ultra džabe. Neko je to, da li je našo, gde je našo, kako je našo, nemam pojma. I ja to kućište kupim i ja rešim da ja ubacim taj aparat tu. To nikako nije radilo. Znači, ako se da, ne poklapaš kljoc. Ništa. A sam ja to napravio sve, bukvalno, i imam tu negde fotografije kako to je zapravo izgledalo, sa svetim portom napred i neki extension sam radio kod nekog strugara. Da. Mislim, to je bilo onako a jedno... A si uspokineš fotku? Tako je. I uspeo sam da okinem fotku. Nisam uspeo ništa da podesim. Dosta je tu bilo na automatici. Ono dobro. Što se kaže, ali je bilo da se slika. I mislim da sam prvi put na Skadarskom jezeru bio tada na Karuču sa jednim prijateljem i nešto smo tu išli da obilazimo neki parobrod koji je tu potonuo i kao, ja sam to krenuo teo da slikam, naravno tamo je vidljivost bila katastrofa, nešto sam slikao, uglavnom to sad iz ove perspektive ne liči apsolutno ni nešta. Ali je to bilo eto tako, ono što se kaže, neki prvi počeci i to je zapravo bila prvi put da sam ja kao fotografisao pod vodom, ono je bilo snimanje i tu kreće zapravo fotografija da me mnogo više interesuje i zapravo sama ideja da kupim ozbiljniju opremu, ozbiljniji aparat, naravno tu prolazi to vreme koje danas nekako brže prolazi. Tad je ranije sporije prolazilo. Mislim, sve sad ovo ja što pričam za to kućište, to je trajalo mesecima, mislim, dok nisam ušao u vodu. I eto, to je u principu to, taj neki put, ajde da kažem, što se tiče tog prvog momenta, prvog susreta, ono što ja volim da pomenem, a to je da zapravo taj spoj ronjenja kao sportske discipline i podvodne fotografije jako blizak. I to je zapravo prvi preduslov da se vi bavite podvodnom fotografijom. To je da budete dobar ronioc. Znači, ne da završite kurs, nego da budete dobar ronioc. A šta podrazumeva to? Dobar ronioc podrazumeva da imate iskustvo u ronjenju i podrazumeva da one sve radnje koje vi radite prilikom ronjenja vam budu onako... kako da kažem, prirodne. Znači da vi ne razmišljate o tome da pogledate na kompjuter, na kojoj ste dubini, koliko ste vremena pozvali. Znači da vam to bude jedna radnja koja je, da kažem, jer vi jednostavno kad ronite, ronjenje je samo po sebi, da kažem, lep sport, ali isto tako i opasan. Znači postoje procedure kojih morate da se pridržavate i onda vam fali samo još jedan, da što ja kažem, task, a to je da imate i aparat i da trebate da... Tako je. Znači nešto ta dva... Da, to su dva skila koje moraš da naučiš. Jeste. Pa da, ali imate i vamo 40 skila koje morate da naučite, da savladate i što ja kažem, nikad se ne roni u idealnim uslovima. Vi ronite u raznim morima, u raznim uslovima vidljivosti, struje i svega i zato kažem... Prvi je da naučite da ronite, odnosno da završite kurs, pa da imate određeni broj zarona, da kažem da nekome to ide bolje, nekome lošije. Posle koliko misliš da je neko... Nema tu pravila, nema tu pravila. Neko može posle 10-15 zarona u otvorenoj vodi da ima to u sebi, a nekome, nažalost, i 100 zarona neće pomoći da bude dobar ronioc. I onda se tu, nakon određenog broja zarona, javlja ta želja, zapravo kako dolazimo do podvodne fotografije ili do snimanja ili do čega, bilo čega, vi sad uživate u tome, onda vam se javi da biste mogli nešto da slikate, da vam ostane za uspomenu, da nekome pokažete šta ste, gde ste bili i ostalo, tako da zapravo to je moment, prelomni moment kada neko dobije ideju da se bavi podvodnom fotografijom ili videom, uglavnom kreće sa GoPro-om ili sa nekim kompaktom. Dobro, GoPro je sad najpristupačniji. Jeste. A opet možeš napraviti odlične rezultate sa njim. Da, ali ima tu i dosta drugih nekih kompaktnih aparata koji imaju fenomenalne, da kažem, karakteristike i pogotovo u podvodu. Mislim, smijem da kažem, ono, to recimo Olympus TG serija, ona TG serija. To je onaj mali kompakt, to je taj mali, da. To mi izašao pre tipa 10 godina. Tako je, TG 1, 2, 3, 4, sad je trenutno TG 7 u opticaju, da. Pa to je isto ono kao Sony, onaj RX 100, pa ono Mark 1, 2, 3. Mene kad pitaju, recimo sad zbog nekog drugog posla, kad me pitaju kao, jer imate Sony kao RX 100 model, ja kažem, koji Mark 25, 27, 30, kao i ovo s iPhone-ima, ta šala. Da. Zato što izlaze straobalno i ne možete više da stignete. Ali taj, recimo, kompakt niti je skup. On je sam po sebi, ja mislim, do 10-15 metara je... Može da izdrži. Da, znači ne treba ni kućište. I to je, recimo, za naše podneblje prvi moment, ja to preporučujem uvijek kad me neko pita, šta da kupim? Kažem, ili kupi GoPro sa nekim kućištem da možeš nešto da snimaš. Ili kupi neki kompakt da eto imaš neku da zabeležiš neku sliku. Naravno, uvek ostaje opcija i mobilnog telefona, ali svi mi u mobilnim telefonima imamo neke, da kažem, važne podatke, pa nije baš zgodno da ako pusti vodu ili nešto se desi. Da, ja se nisam još uvek usudio ni jednom, kao imam telefon koji je vodootporan, ne bi ga ja ni u bazin ubacio, kamoli u more,
Neka, prijatelj. Bukvalno ne bi rizikovao. Da, ja sam imao to, evo kad si spomenuo to, jedna od mojih isto ideja, tad se isto pojavio neki telefon, mislim da je bio Samsung, ne znam koji, neki. I on je bio kao vodootporan. Ja sam kao teo sad da napravim neke podvodne fotke, pošto je on bio tipa otporan do 5 metara, 3 metara, 10 metara, ne mogu sad tačno, ali bilo je plitko, nadi, ja sam to kao nešto slikao, naravno to nema veze sa životom. Popio vode za sekundu. Da, i onda je on negde popio vodu, crko ekran, svašta nešto, on je napravljen da može da izdrži verovatno nešto od te vode. Danas oni, pa da, danas su možda verovatno, mislim, sigurno verujem ja da jesu. Da. Ali ja ne bih rizikovao. Bolje mi ponesem GoPro, makar i ono, ako nemam pozajmiću, ali znaš neko ko ima GoPro. Jeste. I kao. Da. Tako da dosta stvari može da se slika i to je zapravo, kažem, prvi moment kada neko može da se spoji sa podvodnom fotografijom i prvi, ja kažem, ulaz u podvodnu fotografiju ili snimanje ili nešto. E, dočara mi malo više samo ronjenje, da vidimo taj preduslov o kom smo pričali. Šta je to sve što jedan ronioc mora da nauči, kako teku te neke pripreme da to u bazenu se uči, pa se onda tek ide na otvorenu vodu. Šta sve moraš da ti obratiš pažnju? Zavisi. Znači, ti sad fotkaš i sad svi znamo kod fotkanja, ti opet imaš da paziš na milion i jednu stvar i oko podešavanja i gledaš kadar i oči su ti na 300 strana, a moraš da pratiš sve nešto vezano za ronjenje. Šta je to? Mislim, prvo, ronjenje je sport, ajde tako da kažemo, i završava se neki kurs. Ja nisam instruktor ronjenja, iako imam neka zvanja, da kažem, i koje sam završio i onda sam u nekom momentu prestao da završavam neke određene kurseve, jer lično smatram da ne treba svako da bude instruktor, ne treba svako da bude dive master, dovoljno je da ima tu neku, da kažem, prvu kategoriju ili drugu gde može da roni do 40 metara i to je po meni sve što vam treba ikada u životu za ronjenje. Ja imam još malo preko, imam neki rescue, imam neki još, neki, da kažem, dive master, ajde tako, ne, da, dive master to se zove po toj kategorizaciji, ali to je opet da možete da idete, čak imam, mislim, i samostalni ronjac, da mogu sam da ronim u nekoj otvorenoj vodi, ali generalno, kažem, te prve dve kategorije, i to sad nije toliko više skupo, koga interesuje uopšte podvodna fotografija ili da ode u tom pravcu, naravno treba da završi ronilački kurs u nekom od klubova, tu sad imaju dobri klubovi, imaju loši klubovi, imaju oni klubovi koji su više okrenuti podvodnoj fotografiji, koji imaju članove koji se već bave podvodnom fotografijom, ja uvek preporučujem takve ronilačke klubove, zato što je uvek lakše da dobijete i savete, jer na YouTube-u, recimo, to je jedno interesantno, nećete naći mnogo škola o podvodnoj fotografiji, koju opremu da kupite, šta, mislim, ima tu nekih review-a, uglavnom, ali je to sve toliko... Od našeg već uskog tržišta je vjerojatno još suženo. Dosta. Još suženo i nema, jednostavno vi sad ako ukucate koje objektive da koristim za podvodnu fotografiju, naićete na članak. Nećete naći na video da vam neko pokazuje tu i to. Tako da uvek bolje da se vežete za neki ronilački klub koji u svojoj, da kažem, u svojim obukama ima i tu, da kažem, čak i za podvodnu fotografiju, jer i za to postoji kurs. Ja znaš neke možda nam... Poznam, recimo, Svet ronjenja je jedan od, da kažem, boljih, da kažem, klubova kod nas i aktivnih koji ima podvodne fotografe, koji zapravo vlasnici tog kluba, ajde tako da kažem, bračni par, oni su podvodni fotografi, da, i ambasadori određenih brendova i tako. Tako da, što se tiče, ajde, recimo, oni su tu, oni čak imaju ronački centar na Adi, tako da je poprilično zgodno, ajde da kažem. Da. Si ronio na Adi? Kako ne, pa mnogo puta. I? Pa mislim, ja ronio sam u dosta jezera u Srbiji, pa čak i u nekim rekama. Da. Dobro. I šta ti tu najstrašnije, kad pričam ono Srbiji, reka i jezera? Pa ne vidim ja tu, nema tu ničega strašnjega. Meni ono dnoade tako deluje da je... Uf. Pa nije, zavisi. Kada bi ti rekao da u određenim periodima, godine, kada je dobra vidljivost, možeš da imaš desetak metara vidljivosti. Nadi. Ali dodao 10-12 metara bez problema. Kako moj? Pa lepo. Šta samo kada sezona digne se mnogo mulje pa od nije, ljudi? Pa nije to do sezone. Znači, to kao sezona, pa kao ljudi to kupači. Ne, tu je zapravo nivo vode. Pošto je Ada, da kažemo, artificial lake. Znači, da, pregrađena reka. Tako je, pregrađena reka. I ona sa jedne strane ima, da kažem, uvodne kanale za vodu i ima ispusne kanale. I ima te pumpe i ostalo. Tako da kada oni osciliraju taj nivo vode na Adi, to podiže taj mulj. I onda isto, recimo, pred sezonu, pred letnju sezonu, kada onaj...
ona mašina što seče travu, tako je, to je užas. Mislim, ona kada krene da kosi, to je vidljivost bukvalno, pa da. A digne je, sve. Digne sve, da. A inače, Ada je jako interesantna za ronjenje i dosta klubova, recimo, pomenuo sam Svet ronjenja, Triton takođe, jedan od vrlo aktivnih klubova na Adi Ciganliji, i to su recimo klubovi koji stvarno imaju dnevne aktivnosti, znači bukvalno u neko proleće ili neka jesen, ne toliko možda čak i leti, oni svaki dan rone, mislim, tamo su ono što se kaže, i interesantno jako, jako je dobra onako, ima neki svoj šmek. Zanimljiv. Nije to mutno, nije to, mislim, da. Prvo je životinski svet poprilično bogat, vadi, mislim, da, svašta može se vidjeti. Svašta, mislim, sve živo. Svi znamo za somove. Da, somovi, to je recimo interesantno, to je recimo interesantan moment da vidiš pod vodom nešto što ima recimo metar, metar i po, pa čak i dva, čisto da bi stekao tu percepciju o veličini ribe, jer kad roniš recimo negde u nekim morima, to je dobar dan. Znači, ali ako nemaš tu priliku da roniš, da vidiš i da se ne bi eventualno možda uplašio, jako je onako interesantno kad vidiš soma od metar i po koji leži tako tu negde. Oni su mirni uglavnom. Pa da, uglavnom su mirni, ili ako se kreću, oni se kreću polako. Znači, ona, uglavnom, generalno, to je njihovo stanište. Znaš, mi smo tu gosti, ja uvijek kažem, tako da oni idu svojim nekim putem, mi to trebamo da poštujemo i to je to. Tako da, neće napasti nikoga, neće. Da, svakakvih priča tu imali, da. Ali da, ima štuke, ima šarana velikih, ima onih grgeča, bandara, znači s malih onih somića američkih takozvanih. Znači, koji, bogato da, je dole. Da, poprilično. Poprilično. Znam, ja sam vidio pecaroš i to uglavnom na kraju Ade tamo da sede. Da, jeste. Jesi pecaroš? Pa bio sam nekada, ja zapravo sve to jesam, da. Volim ribolov i dan danas, ali nažalost nemam vremena. Imao sam tu, u nekom periodu svog života sam bio baš onako zaluđen i to... Opet je to isto neki spoj, ajde kažem, mislim, nisam toliko bio zaluđen sad kao da ja to upecam, nego generalno ceo taj fazon kao ribolov. To se malo smiriš. Da, jeste. Ma i zavisi, nije to baš tako. Ako se bavite varaličarenjem, nisi miran uopšte, znači tada pređeš po 7-8 kilometra kao što sam ja radio i onako stalno bacaš onu varalicu i svuda negde, tako da... Dobro, ako odeš na tamviš i zabaciš za šarana... Da, i pečeš roštilj sa strane i tu je neko društvo... Sve samo nije pecanje. Sve samo nije pecanje, tako je, da. Šta smo rekli pri zaranu, na šta sve još ronjenac mora da obrati pažnju? Pa, kažem, to se uči na kursu. Ja ne bih voleo da pričam o takvim stvarima, jer prvo nisam, da kažem, instruktor pa da mogu da pričam, jer nisam obučen za tako nešto. Ali tu znam da na samom tom prvom osnovnom kursu ima tih nekih 44 veštine, sad ne znam koliko je, možda su promenili nešto, zavisi od asocijacije do asocijacije, tu ima nekoliko asocijacija, znači ronilačkih, da li je PADI, da li je SSI, da li je CMAS, da li je TDI, znači to su neke ronilačke asocijacije. Neke sve drugačije standarde. Drugačije standarde, vrlo slične, ali da kažem drugačije neke te certifikacije, šta znam. Ali generalno, tu na tom, na prilikom ronjenja se ti obučavaš, da kažem, da možeš u grupi da ideš na neki zaran. Taj prvi nivo je uglavnom to do 12 ili 18 metara, nisam sad baš siguran, što je u principu preduslov, ajde da kažem, da uopšte možeš da nastaviš dalje. Onda kasnije na nekom advanced kursu se uči nešto drugo, neke druge veštine, ali to su recimo, tu se uče zapravo te veštine, tipa ako ti uđe maska pod vodom, ti isprazniš masku. Znači, pod vodom si, isprazniš masku. Šta da radiš ako ti ispadne regulator? Ne znam. Šta radiš koliko krene onaj prsluk da ti se naduva ventil? Znači, zapravo to, sve te veštine koje se uče se da ti sačuvaju život pod vodom. Mm-hmm. Znači, ono, da, prvo da ne paničiš, da je to sasvim normalno da može da se desi i da budeš obučen da ako se tako nešto desi, ti jednostavno znaš kako da odreaguš. To je to. Znači, ja sam čuo za ono zatvaranje boce. A dobro, to su sada priče kao dođe iza, mislim, to se u principu ne radi. To je nekada možda bilo, da kažem, kad smo mi počinjali da ronimo sa nekim čeličnim bocama bez tih BCD-eva, nego imao si samo samar koji nakačiš na leđa i ne znam, ono, drugačije se to balansiralo i svašta nešto radilo, ali kažem, pa je to sad kao tad bilo, ali ne, mislim, to se... Te stvari se ne rade. Znači, se ne plaše ljudi. Nije to uobičajena praksa. Ja sam čuo priče, kad dođe instruktor, zavrne ti bocu za kiseonik, pa
se snađeš. Kao. Da, kao pa snađi se. Mislim, možda da, ali ja kažem, u principu je mnogo bitnije da ove druge neke veštine se savladaju, znači pa između ostalog, ako, znaš, prvo, kad roniš, ne roniš nikad sam. Znači uvijek roniš u paru. Ako ti ostaneš bez vazduha, da, tako je, uvijek postoji znači, to neko, da kažem, ta komunikacija rukama koja se obavlja, gdje ti kažeš svom badiju da nemaš više vazduha, da krećete u izron, uzimaš, mislim, to su neke normalno procedure. A ima neka, ono, da kažem, komunikacija rukama? Da, postoje signali. Znakovni signali, tako je. Mislim, u današnje vreme postoje znakovni signali, ima tu sad još nekih stvari koje se, da kažem, na kojima ja sad trenutno i radim u sklopu nekog projekta za tu komunikaciju podobno, to ćemo kasnije vratiti se dotaknemo. Mislim, komunikacija rukama je osnov. To je ono, znači, ne znam, okej, okay, kad je da je sve u redu, znači, ovo ne znači da je okej, okay, ovo znači da izranjamo, tako, aha, da, znači ovo je tako okay. Da su, upravo to je ono što kažem da bude dobar onioc. Znači, on može da nauči ili u podsvesti ti ako nemaš to da je ovo okej, okay, nego usred nekog ono kao, kao to za nekog ronioca znači idemo u izron. I on može da krene u izron, a ti nisi krenuo u izron. Znači, onda to već može da napravi pometnju. Zato kažem, preduslov je da budeš dobar ronioc, da imaš iskustvo u ronjenju i tek onda kad si sam, da kažem, siguran da uđeš, da eto, radiš nešto pod vodom, odnosno da praviš neke fotografije, da snimaš neki kadar, da snimaš sebe, da snimaš ono, okoliš neki, ono što kaže, biljni životinski svet i tako. Znači, tek tad može se zalazi u fotkanje. Da. Ko je sad tu, dotakli smo se opreme, koja je oprema potrebna? Tu sad ide standardna oprema koju svi koristimo, ali da kažem, ono, upgradeovana. Šta se tu tačno koristi? Pa ovako, znači prvo... Aparat je... Tako je, aparat je prvo nešto što je osnov. Ali ja uvijek volim da kažem, i to sad u posljednjih par godina izuzetno potenciram ka ljudima koji žele da se bave podvodnom fotografijom, ako imate želju da se bavite podvodnim snimanjem ili podvodnom fotografijom, prvo što treba da istražite, jer sad već možemo da istražimo, je da li aparat koji želim da kupim ima podršku sa nekim kućištem. Aha, znači nemaju svi aparati. Tako je. Proizvođači opreme zapravo opredeljuju se za najpopularnije aparate koji izlaze na tržište. Ranije sa DSLR-ovima to je bilo malo, da kažem, sporije. Sad u ovoj eri mirrorlessa to je bukvalno štancanje modela i dovoljno je da oni malo promene neki hardverski deo na aparatu, mora novo kućište. A uvek promene nešto sitno? Pa nije uvek, ali mogu. Recimo, ranije je Canon bio tu dosta, da kažem, što se kaže, konstantan. Znači, tipa LPD trojka pasovala na PD četvoru. Da, uz jednu malu promenu, ali kompletno kućište sve je pasovalo. Mm-hmm. Znači PD Mark 3, PD Mark 4, to je bilo super. Dok recimo Nikon 810, 850, nigde vezi. Da, nigde vezi. Znači, 800 i 810, da. I 810, da. Tako da je to, i ranije čak to bio, da kažem, veći problem. Znači, kupimo aparat i onda kao, ja bi sad, pa sad ne može jer za to nema kućište. Tako da uvek savetujem i preporučujem da prvo se istraži da li kućište postoji za taj aparat koji planiram da kupim ili imam ili ako trenutno nemam da znam kako da postavim tu svoju finansijsku konstrukciju jer je sve, da kažem skupo. Eto. I sad, ne postoje za sve aparate, ali su to ti aparati koji mi koristimo. Sad, objektivi. Ti si mi nešto kad smo pili kafu kao, nisu isti objektivi, rekao, molim, kaže, neću ti pričat ćemo u podcastu. Pa evo, ako, obično svi kada se bavimo sumom fotografijom, kada, znači to su uglavnom neki prime-ovi, ne znam, zoom-ovi, 70-200, 24-70, 85-ica, 50-ica, ne znam, 100-ka, i sad ja sad mogu tu da nabrajem 135, to ništa vodi, znači... To uvodi u podvodnoj fotografiji apsolutno ništa ne znači. Znači, te objektive možete da spakujete i da ih eto imate za... u podvodnoj fotografiji, što se tiče dugačkih objektiva, koriste se makro objektivi. 60 mm makro, 100, 105, opet zavisi od proizvođača, ali to je taj, da kažem, neki range i koriste se široki objektivi, ali ne svaki. Recimo, jedan od najpopularnijih Nikonovih širokih objektiva svih vremena je 14-24 sa blendom 2.8. Taj objektiv je, recimo, katastrofalan za podvodnu fotografiju. Iz razloga? Iz razloga zato što mi moramo da budemo svesni da mi ispred tog objektiva. Zato ja recimo nisam pristalica filtera, primjer. Dobro. Zašto? Imam i svoje obrazloženje. Ako kupim objektiv od 2000 eura i sad kupim filter od 100 ili 50, stavim kao neki filter da bi kao nešto, mislim, malo mi je to sve nekako ono, okej, okay, ajde. Dobro. To je moje mišljenje i moji objektivi uglavnom nemaju filtere, osim ako fabrički nije došao uz 70-200, pa da sad kao ga koristim.
Ali kažem, ja nisam pristalica toga. I sad šta se tu dešava? Vi imate objektiv, ali vi imate i staklo. Ili akril, zavisi opet od proizvođača. To je, pričamo to je o kućištu. Zaštita, pričamo o kućištu, tako je. Dobro. To staklo je debelo 1 cm. 1 cm? Od kućišta? Tako je, staklo napred je debelo 1 cm. 0,8, 1,2, ali to je poprilično debelo. Sada, fotografi, i što kaže, ovo slušaju fotografi, zamislite staklo koje je, da kažem, zakrivljeno i sada ta zakrivljenost, nemate vi 50 vrsta portova. Da su oni kompatibilni sa objektivom, nego imate jedan koji radi za široki ugao, recimo. I sada 14-24 je tako koncipiran da on radi bez toga. Ali vi kada mu stavite staklo, recimo, staklo, mislim, morate da mu stavite staklo, od santimetar ti zraci koji prolaze, znači koji prolaze, to što vidi zapravo objektiv, oni se kroz to staklo od santimetar prelome, izlome. I mi onda dobijamo mutne ivice, mi onda dobijemo distorziju, mi onda dobijemo neke stvari koje taj objektiv na suvom nema. Znači, koji je, da kažemo... Da je santimetar staklo, da, baš nisam očekio. Jeste zbog pritiska. Da, jasno mi, ali nisam očekivao baš toliko da je bilo. Pritisak, sad ako ne pogrešim, a ovo ako budu slušali moji kolege ronioci, znači, pritisak recimo od 40 metara, na dubini od 40 metara je 5 bara. Mislim da neću pogrešiti, jer ću dobiti sigurno onako packe. Da, to je 5 bara. 5 bara, pritisak je... 5 kg po santimetru kvadratno. Znači, pritisak kada bi uzeo 5 kg i stavio na svoju kožu, to je otprilike pritisak koji deluje na taj, da kažem... Na celo. Da, na celo. Plus imamo konstrukciju, plus imamo sve to. I zato, recimo, kućišta se uglavnom proizvode do nekih 100-110, to je nekih, da kažem, 11-12 bara pritiska, odnosno to je tih nekih 120, ajde, sad karikiram, ali 120-130 kg po santimetru kvadratno. Na koliko to metara može da ide? To je 100 metara. Da. Obično su kućišta deklarisana do 100 metara. Znači, to je neka dubina, da kažemo, ne rekreativnog ronjenja, rekreativno je do 40 metara, ali postoje specijalistička ronjenja na određene mešavine gasova sa određenim... otići ću preširoko u tu temu, ono što se kaže, gde postoji mogućnost da tehnički ronioci rone od 80 do 100 metara, ono, svaki drugi, treći, četvrti dan. Znači, kućišta su sposobna da izdrže taj pritisak. Tako je, kućišta su sposobna, ali opet ne sva, zavisi. Zavisi od proizvođača do proizvođača, neko deklariše na 40, neko deklariše na 60, na 70. Koji je tu raspon cena kućišta, recimo? Raspon cena ide od nekih, hajde da kažem, plastična kućišta, zavisi opet da li su kompakt aparati, da li su mirrorless aparati. Mirrorless, recimo, od nekih 1000-1500 eura pa na gore. Da, do nekih, recimo, 7-8 hiljada. To isto postoje kategorije. Ne znam, sad za R5-icu imaš i za 1500, imaš i za 10 ili tako kako? Tako je, imaš, recimo, za 1500 ili za 2000 dolara imaš da kupiš za R5 plastično kućište firme neke Ikelite koje prizvodi. Plastična kućište, ali to je plastično kućište. Znaš, tako da malo da ga zakačiš od neki brod, od neku stenu, nešto može da pukne i zato toliko košta. R5-ica... A inače sve kućišta, ova, da kažem, ozbiljna proizvode od aluminijuma. Znači, kompletno je sve od aluminijuma, poprilično je onako durabilno, znači čvrsto, jako i dugotrajno. A razlika sad, pomenuo si da je akrilno, da kažem, staklo ispred, je li to i novim plastičnim kućištima isto, ali mora da bude akril ili tamo neka plastika? Ne, to je sad, mislim, ovako, ajde da kažem, ne zbunjujemo slušalce, imamo aparat, imamo kućište. Dobro. Kućište štiti aparat. Dobro. Da bi aparat odvezli po vodu, moramo da imamo i objektiv, je li tako? Da bi slikali, da bi imali, da koristimo objektiv, moramo da imamo neko staklo ispred. Postoje dom port, postoji makroport, zavisi šta slikamo. Dom portovi se uglavnom koriste za širokougaone objektive, do nekih 35 mm, dobro. Dok se makro, oni nemaju zakrivljeno ono staklo koje si vidio, nego ravno staklo, jer nema potrebe. Ti to našafiš na objektive? To se našafi na kućište. Aha. Znači, kućište kao jedinica je celo kada ima sve te elemente. Aha, znači ti odvojeno kupuješ kućište i odvojeno kupuješ port. Taj deo za objektiv. Tako je, tako da od ovo kućište koje sam ti rekao 7000 eura, ako ti treba taj deo za objektiv, to je još dodatnih 2 do 3000 eura. Aha, veselo. Tako da otprilike jedan set vrlo lako može da bude oko 10.000 eura, mimo, kako se zove, aparata, objektiva i svega ostalo. Znači ti odnosno na objektiv biraš koji ćeš sad taj port da stavljaš na kućište. Tako je, koji. Ej, zašto recimo, znači da se vratim na one objektive što nam je bila tema, odnosno pitanje, koriste se širokougaoni objektivi. Najviše u 80% slučajeva se koristi fisheye. Zašto? Zato što fisheye ima najbolju, da kažem, prati tu zakrivljenost tog
da kažem, stakla, nema toliko distorzija, a inače ispred stakla imamo vodu. Voda se karakteriše kao još jedno, da kažem, staklo ispred. I onda faktički taj fisheye na suvom jeste onako nešto sav iskrivljen, dok pod vodom to ne uopšte ne izgleda tako. Aha, voda mu faktički koriguje. Faktički ga malo koriguje, ali zapravo i taj svet koji fotografišemo pod vodom, iako ima tu malu zakrivljenost negde, mi to se uopšte ne vidi, znači ne smeta, ajde tako da kažem. Aj, drugačiji je prostor, to drugačiji je širina. Drugačiji je prostor, drugačija širina, drugačije sve generalno, i kažem, najviše se koristi i najpopularniji objektivi, mogu da ti kažem, trenutno i za Canon i za Nikon, koji su 8-15 fisheye, i za Canon i za Nikon. Dobro. Koji radi preko adaptera, jer još uvek nijedana kompanija ni izbacila fisheye, niti RF ovaj Canon, niti S seriju Nikon. Za Sony sam totalno malo... S objektivi. Ali su S objektivi. A ja sam mislio su Z objektivi. Ne, jesu Z, ali imaju oznaku S. I zapravo je to, ajde da kažem, razlika što to mora da se koristi, još uvek stariji ovi, da kažem, objektivi 8-15 fisheye. Ranije je to bio 16 mm fiksni, 15 mm fiksni od Canona. Sony je tu imao neke adaptere koji su to pravili od 28, pa ne znam koji, pa se onda stavi neki adapter. Mislim, Sony je već tu bio nešto čudan. Ja nisam veliki fan Sonya, ne volim da ga pljujem, ali ne volim ni da pričam o njemu i o njegovim menijima i ostalim. No to, pominjali smo da obojica smo alergični. Znači, da. Sad će Sonjija da nas napadnu. Ne, to je sve okej. Okay. Ne, ja poštujem Sony, mislim, kamere Sony su vrhunski danas, što se kaže. Za video su ubica, aparati su ubica, ali meni je katastrofa. Tako je. I ja, nešto se kvaliteta slike tiče, to je vrlo, i outputa tog celog, to je vrlo neka, da kažem, respekt. Tako da zapravo, široki se koriste ti fisheye-evi, Tokina recimo 10-17, to je izuzetno popularan objektiv bio. Mislim da kogod je fotografisao pod vodom sa crop aparatom je koristio tu Tokinu 10-17, i zapravo kod podvodne fotografije ti blenda nije toliko važna. To je sad ono recimo, dobro, da, zato što prvo fotografišeš sa blicevima. Ne, moraš uvek. Ako želiš neki ambijent da dočaraš, verovatno će te ubaciti neke fotografije. Ima dosta tu fotografije koje sam ja fotografisao bez blica, ali za neke stvari koje želiš da istakneš, neke portrete i neke stvari, to se sve slika sa blicem. Kada slikamo sa blicem, nama jednostavno, vi ne želite da zamutite to pod vodom, to treba da se vidi. Ajde, znači, fisheye svakako se tu jest, sve vidi. Pa i oni su inače sa blendom, ono, 3-5, pa ono, što se kaže, tako da, mislim, dobro, ima i ovaj 2.8 Nikon, što se kaže, 16 mm, ja sam dugo koristio taj fisheye, ali zapravo na 2.8 nisam nikada potkula ga zavraš. Reci mi, jel postoji na tom delu za objektiv taj nastavak kontrola fokusa, ili mora da je autofokusni objektiv? Ne, može da bude kontrola fokusa. Može? S tim što ne može da bude u isto vreme kontrola fokusa i zoom. A znači ima da, i kontrola fokusa da, i zooma na kući. Da, može da bude ta opcija. Ali dobre, kažem, uglavnom kad koristite fisheye, znači vi zaključavate na 15 i to je to. Znači nema tu nešto, ali opet sa fisheye manuelni fokus, to nema poentu. Znači, da, ti ga svako staviš na Infinity, sim, otprilike i to vozi. Pa nije, ne znači ga staviš, ima on, ali... on ima svoje, ali kažem da sad ti nešto tu manuelno fokusiraš, zapravo to i učim ljude kada rade video, recimo neke stvari, da gledaju da izbjegavaju taj autofokus. Sad su ti autofokusi, da kažem, dosta brzi i mogu, i to lepo radi pod vodom, jako lepo, ali ranije to je bilo katastrofalno na DSLR-ovima. Ne, ne, dobro, mislim, da, ali sad sa mirrorlessom, da ti možeš staviš da on prati ribicu, razumeš? Da, pa još nisu došli do toga. Ono, znaš kako, ja uvek kažem, podvodna fotografija je jako malo tržište i mi nismo u fokusu uopšte proizvođačima opreme. U smislu, preće staviti da prati oko od kučeta. Pa, normalno, ili mačeta, kao što ima, nego što će da, ili automobil, kao što Nikon novi Z8, Z9 ima, nego što će da stavi da prati sad kao ribicu, i sad da se neko bavi time, to je... Dobro, može običan trekking da odradi posao. Pa možda, to sad ne znam, ja nisam još probao. Ono što kaže. Na fisheye-u svako, nego zašto pomenuo si Tokinu, ja mislim, tako, ta Tokina nema autofokus, ili da? Ili ima? Ima. Ta Tokina ima. Koji su oni? To nije Rokin, ne. Ne, to su oni Samyang. Samyang, da. Pa isto, onaj, to su oni, da kažem, kineski objektivi. Da. Ajde, tako da ih, znam da nemaju autofokus, ali da ih kupuju ljudi, ono, pa da sve svašta. Da, mogu to zaključaš tamo negde, to na Infinity, što se kaže, i pogotovo za fisheye i te stvari. Eto, to je to što se tiče objektiva, i kažem, koriste se opet, znači, za sve što trebaš da slikaš, da fotografišeš, aj tako da kažem, portret ili bilo šta, ti radiš sa fisheye.
Ili recimo, sad je jako popularan objektiv 14-30 u Nikonu. U Canonu je to 15-35, sam da nisam, pošto ja prilično pratim tu podvodnu scenu i sve novo što izađe od te opreme. I to je recimo super. Mislim, to su stvarno odlični objektivi i jako se dobro pokazuju sa tim domportom. Totalno suprotno nego 14-24 recimo nekada. I ovde ima malo distorzije, potreban je dosta veći port da bi se to neutralisalo, ali u principu može. Da. A je li nije to preveliki objektiv? U smislu, je li sad taj veći objektiv diktira veću cenu tog doma? Pa, u principu ne. U principu ne, u principu da. Ne, zapravo, postoje tri ili četiri veličine domporta. To je to. Znači, ima taj neki mali, najmanji od nekih 100 mm, ima malo veći 140, malo još veći 180 i najveći od 230. Mislim, to je, pričamo u milimetrima, da kažem 23 cm. I to je, sad, univerzalno, pa ti stavljaš objektiv. I to je to. I onda se tačno, onda proizvođači odrade svoje port chart liste. Znači, kad ti hoćeš da kupiš, nemaš ti da šta da razmišljaš, ti pišeš proizvođaču ili prodavnici gde to želiš da kupiš i kažeš, ja hoću da koristim 14-30. I oni ti kažu, da bi koristio 14-30, treba kupiš kućište, treba kupiš extension ring, jer je objektiv duži, znači mora taj port malo da se odalji od kućišta, da bi linija zapravo objektiva bila u, da kažem, to idealnoj... To se ide između aparata i objektiva, neka tuba. Tako je, kao neka tuba, kao neki dodatak. Aha. To ne utiče sad nešto optika, fokus i ostalo? S optičke strane ne utiče što si pomerio objektiv ne, od aparata? Ne, nisi ti pomerio objektiv od aparata. Objektiv je na aparatu. Ti si zapravo staklo, ti faktički podešavaš dom port u odnosu na objektiv. Aha, jasno. Jer recimo nije isto ako zoomiraš na 30, a on ti izađe tamo, uđe faktički, kad ono imaš zaklinut, ti uđe tamo, tebi se faktički objektiv približio staklu. Aha. Tu se sad menja neka virtualna slika zapravo i tog fokusa koji treba uvek da bude van, da kažem, van dom porta, odnosno van kućišta. Mislim, vidi, to je... Da, kompleksno, pazi, nisi imao dodira i sad ja sklapam sliku sebi u glavi. Jako je kompleksno. E, zato ja kažem i zato ono kažem, savjetujem, vežite se za klub koji ima nekoga ko se time bavi. Mislim, recimo, Triton je sjajan u videu, isto u fotografiji, znači ima ljude koji se time bave, sve tronjenja u jedno i drugo. Ne znam, sad će neko možda da se naljuti od klubova, jer ih znam baš dosta, ali da kažem, oni su ti koji su... Recimo, interesantno je da taj klub Triton, i ovom prilikom bih baš volao da pomenem Mirka, mog velikog prijatelja, da kažem, i kolegu, koji... sa početka našeg razgovora, taj film u Domu omladine, zapravo je to on i njegovi drugari iz kluba, znači pokojni Vlatko i Sara Ljuština, film koji si gledao. Tako je, da. Oni su pravili tu ekspediciju i zapravo su me zarazili za tim snimanjem i tom fotografijom i to je ono što se kaže. Da. E, sad, recimo, on se nije bavio 20 godina sa snimanjem zbog nekih drugih, što se kaže, otišao u tim neke rebridere i ronjenje, to tehničko ronjenje malo zbiljnije, pa je pre 3-4 godine ponovo se vratio. Pa smo učili ponovo. Sad sam ja njega zapravo učio. Obrno se krug i što kaže, došao je, i sad je opet došao na neki nivo koji je stvarno onako za respekt što se tiče kvaliteta podvodnih fotografija, kvaliteta videa i tako da. Sve se može samo kad neko želi. Kad neko želi, da. Pomenuo si bliceve, volio bi još malo samo tu da raširimo temu. To su oni blicevi na kućištu, onako kao ruke imaju, tako da? Tako je. Pa jedan set, ajde tako da kažem, čini kućište, dom port, da bi sad slušalcima bilo jasno. Dom port, kućište, unutra ubacujemo aparat i objektiv i trebamo da imamo neku rasvetu ili ne. Ako nemamo rasvetu, ne trebaju nam ni te ruke. Ali, da kažem, trebaju nam blicevi. Ako nam trebaju blicevi, moramo da ih na nešto zakačimo. Ne možemo ovako da leluju. Tu su te ruke koje mogu da budu kraće, duže. To svako prema svojim afinitetima i onome što želi da slika. Može, znači, pomera se ruka. To se pomera. Ali, recimo, ako se opredeliš da slikaš, olupine, brodove, recimo, tu gledaš da kupiš što duže ruke i da ti blicevi budu što više, da kažem, razmaknuti da bi mogao što veći prostor da osvetliš, a ako opet slikaš neke portrete, neki product shooting, znači nešto, neki satovi, neka garderoba, nešto pod vodom i treba da bude tu, onda ti uopšte ne trebaju velike ruke, znači zato što onda bukvalno ti treba da skupiš te bliceve, da ih bolje... Ali one su isto svako pomeraju koji ovo? Tako ili? Je, da, pomeraju se s tim što to pod vodom ipak je dosta teško. Mislim, ceo taj set sa aparatom može da bude 15-20 kg na suvom, u vodi je to dosta ili blago tone ili blago pliva, uglavnom je bolje da blago tone ili da bude idealno neutralno.
Ali, kažem, generalno to je jedan set. Bliceva ima raznih na tržištu. To nisu ovi standardi koji mi koristimo, pa da idu u neku kuću. Ne. Ranije, da, u samom početku je bilo to ono blic, onaj 800, mislim ima osnovku sad koju tačno zaboravim, sad mi ono... Pa ide u kućište, aha. Pa se to povezuje, pa TTL, pa ovo, pa ono. Međutim, sad ne, to sad zadnjih 10 godina, i više u stvari, kakvih 10, 15, 20 godina, postoje eksterni blicevi, proizvođači prave podvodne bliceve. Koji proizvođači? Ovi koje znamo svi, tipa Godox, jel ima svoje? To su potpuno neki drugi, CNC, Vinon, Marelux, znači sve su to neki, da kažem... Imate i bliceve? Da, sad odskoro, da. Pa imamo svašta nešto. Tako da, u celoj priči, to je ono što se kaže, jedan set čini to. Mm-hmm. E sad, ako želite se baviti videom, vi ne kupite bliceve, nego kupite videolampe. Postoji videolampe podvodne. Koje isto sad tu imaju od, ne znam, 1000 lumena pa do nekih tamo 15-20 hiljada lumena, što se kaže, to sija. Ali pod vodom to što kao to sija, da, ovde u sobi, ali generalno u vodi se sve to poprilično neutrališe. Dobro, jedno je vazduh, drugo je voda. Čudo. A kako se povezuju blicevi sad sa aparatom? Blicevi imaju više načina. Blicevi se povezuju preko optičkih kablova, uglavnom poslednjih 10 godina, s tim što opet mi smo sad neku, uz ovu firmu gde sam ja partner, što se kaže, i suvlasnik, mi smo sad otišli korak dalje, sam ja imao još pre 5-6-7 godina neku ideju za neku wireless konekciju, jako teško da se napravi pod vodom, ali smo uspeli. Tako da će biti sada i... Znači radi wireless? Radi wireless, naš, ali mi smo jedini u svetu koji to imamo. Stvarno? Da. Inače, znači, postoje optički kablovi, postoje, da kažem, petopinski, a i tako i kažem, ili Nikonos, takozvani kablovi, jer to je taj neki Nikonos protokol koji ima tih nekih pet. To onaj kružni. Zašto je potrebno da to bude optika, gađa neki optički senzor. Kabel, on mora da bude konektovan u one konektore. Na onom hot shoe gore, na Nikonu su bile one tačkice, one videli ste, ona, tih nekih pet, da bi mogao da koristiš TTL, da bi mogao zapravo da koristiš sve što želiš od tog blica. Iako TTL nije baš najsjajniji, odnosno nije se pokazao za širokougalnu podvodnu fotografiju, jer dosta to čitanje, ajde da kažem, je jako teško, da, dok recimo u makrofotografiji TTL se koristi, jer je to sve se dešava blizu i svetlosni uslovi su poprilično tu fokusirani, tako da... Kako se kontroliš jačina blica sada koja je na manualnom? Ili moraš svaki blic po naosob ili imaš neki kontroler? Da, ne, svaki blic po naosob, pa sad to je ono što se uči, to je sad ono što u principu, što se uči kroz neko iskustvo i ja čak kad ne s nekim idem, kad me neko pita je odakle da krenem, kao i u studiju. Mislim, ja sam davnih dana, ono što se kaže sad već ima 20 godina još malo, kad sam prvi put fotografisao u studiju i jedan moj prijatelj Marko koji me opet uvukao više u fotografiju nego u video, mi je rekao, kaže, kad uđeš u neki studiju koji ne poznaš, staviš sve na pola. Staviš pola blic glavu, pola blic glavu, ovo, i kaže, i opali sliku, da vidiš gde si. A onda ili smanjuj ili pojačavaj. Tako da, tako i u podvodnoj fotografiji. Znači, staviš negde na pola, kreneš i onda vidiš gde si. Znači, ranije je to bilo, blicevi su imali, da kažem, dosta su se to koristili. Danas sa ovim mirrorless aparatima koji imaju sulude ove ISO mogućnosti, znači, odnosno gde vi možete za čas ono, iz mraka u svetlo i ostalo i da sve kontrolišete preko kamere, zapravo blicevi su tu samo da malo tu nešto daju taj neki, da kažem, šmek fotografije, odnosno da izoštre to što treba. I recimo, baš smo radili čak i neka poređenja sa videolampama bez, kad slikate portret u vodi, jer u vodi se sve pomera. To je zapravo, u vodi ne može niko da bude kao, to je to. Jer imamo struju koja utiče, imamo, sve se pomera. I recimo, da, nisi ni ti miran nikad. Da, i bez blica zapravo, bez blica je jako teško dobiti oštru fotografiju. Čak i sa lampama, da, ali opet ako uporedimo jedan pored drugog, opet blizka, ta, da. Znači, to je... A koji ti je šater otprilike? Pa recimo, to je, ja recimo imam neki svoj od 125 do 200 i tu sam ono... Ne ide na high speed sync preko? Ne. Za high speed sync, da bi prvo postoji par, mislim par, i mi smo jedini, da kažem, koji imamo high speed sync blitz koji radi kako treba, a kažem mi, to ću posle malo da objasnim, zapravo moraš da imaš high speed trigger. Znači high speed trigger koji će da opali taj blic. Dovoljno brzo da prenese informaciju. Da prenese informaciju. E, taj high speed, kako se zove, trigger je, jedna firma ga radi na svetu, iz Mađarske trenutno, ali, da kažem,
teško su ti, teško je proizvesti jer tu imaju dosta tih, ti protokoli su jako zeznuti za čitanje prvo i dosta ih menjaju i dosta tu... Dobro, ako ovo radi, 125-200... Ne, to je super, mislim, to je ono što se kaže 99,8% fotografa da, slika, da. tako da... Koliko ti je lakše sad sa mirrorlessima što možeš ISO da bupneš? Pa u principu jeste lakše. Jeste. Ja sam se brzo nekako navikao i pre svega sam se navikao zbog viewfindera. To mi je zapravo bio prvi neki, prvo neko olakšanje, zato što pod vodom je dosta lakše review fotke i generalno na suvom sam vrlo brzo to, da kažem, prihvatio da review fotke radim u viewfinderu. U viewfinderu, da. Znači, uopšte ne gledam u monitor, nego... A ni u vodi? Nije ti lakše da ti sve na monitoru live view i ostalo? Ne. Meni je, recimo, lakše. To je sad isto do tehnike. Ja, recimo, dosta fotografija svojih, mogu bi čak i da ti kažem ovako kada bih gledao, koje sam napravio bez da gledam uopšte aparat. Da, široki ugao je, znaš podešavanje. I znaš otprilike gde si, već imaš taj, da kažem, osjećaj. Već imaš taj osjećaj i mnogo, čak jedna od mojih omiljenih fotografija sa mojim prijateljem dok ima fly fishing i lovi ribu, što se kaže, dok je upecao tu pastrnku i ih prihvata, to je pola-pola, slikano nekom tehnikom pola-pola. Iako zapravo nije pola-pola fotografija, jer je 50%, ima više od 50% suvog nego pod vodom, jer to isto jako važno, da bi fotografija bila 50-50, kako se zove, ili 50-50. Moraš da si na pola. Mora, ne na pola, pola ili više. Da je pod vodom. Tako je. Aha, znači ne kontra. Jer to je, sad ja malo mešam zato što tu sa neke takmičarske, da kažem. Da, pominjećemo. Da, tako da eto, to je to, da, što se tiče opreme. Mislim, ne znam, još neko pitanje ako imaš slobodno, jer ja tu imam... Kada gledaš na viewfinder, da. Ti sad imaš svoju masku, pa imaš kućište, pa je tek tu viewfinder. Kako se tu vidi? Jel opet na kućištu imaš poseban deo? Na kućištu imaš poseban viewfinder. Na kućištu ima poseban viewfinder, znači koji malo čak i uveličava. To ima i svoju neku optiku. Da, ima svoju optiku tu i uveličava taj viewfinder i tako kad prisloniš masku na viewfinder, vidiš sve jako lepo. Da. Čak smo mi otišli korak dalje, mi smo napravili viewfinder, mokri viewfinder, koji se zakači na monitor. I to je onda ludilo. Znači, slika kad gledate kroz na suvom je dobro. Totalno mutna, ali čim ste u vodi i dobije vodu, da kažem, uđe u taj viewfinder, vama se izoštri i vidite onako jednu veliku sliku, što je super za makrofotografiju, jer možete vidite detalje. Zanimljivo. I tako te, jeste. Znači, na suvom ne radi? Na suvom ne radi. Bože. Da. Koliko tu stavimo opreme? Ne, ima mnogo opreme. Znači, što se podvodna fotografija i podvodno snimanje, to su toliko široke teme, znači toliko opreme, toliko gomila stvari, znači sad ono što se kaže koje ima tu sa strane filteri koji se koriste za bliceve, snutovi raznorazni koji se stavljaju na blic i recimo poseban snut koji može da kontroliše širinu svetla. Sve ima za podvodno. To sve za podvodno. I ti recimo taj snut koji ima optiku u sebi, ima neko sve, gde ti tačno vidiš recimo da bukvalno može da slikaš oko od hobotnice, recimo, i da ti sve okolo bude crno, samo oko onako da bude osvetljeno ili samo glava ribe. Mislim, potpuno je ludilo. Zato je, recimo, kad si me pitao na početku zašto podvodna fotografija, suva ima milion ideja, ali u podvodnoj to ide još šire. Znači, to ide toliko, toliko tu kreativnu stranu može da ti da. Znači, a da pomisliš na prvu, da, mislio bi da je kontra, u fazonu da si ograničen u stvari. Znači, to je toliko si prvo opreme ima dovoljno, samo je ono pravac u kom ćeš ti da ideš. Zašto je tu? Zato što recimo pola tih nekih životinjica, ajde tako da ih nazovem, pužića, raznoraznih račića, ne znaš ni da postoji. Ti kad se roniš, kad se fokusiraš na makro i zaroniš na 5 metara dubine, ne možeš ostiš duboko, tu si negde i samo gledaš okolo, jedan put vidiš jedan čitav makro svet koji se tu nešto dešava, nešto, i kad ti to kreneš da slikaš, ti tek vidiš tu detalje koje bukvalno, znači ne znaš, misliš da to da si prvi put video, ono da ne postoji, a recimo možeš zamisliti onda biolozi, ovi koji znaju sve o tome, znači do koje si, to mere. Biolog, ronilac, fotograf, to bi bilo. A to je inače jako povezano. Znači, vi kad krenete se baviti fotografijom, pogotovo makrofotografijom, kreneš da učiš o tome šta si slikao, gde to živi, gde da ga nađeš, da li voli više vodu sa ono, gde je struja ili više mirnu vodu. Onda možeš da planiraš da ga juriš, verovatno. Tako je. Isto kao i kad ako hoćeš da roniš sa ajkulama, zna se gde su ajkule, znači zna se tačno lokacije. Ako hoćeš da roniš sa kitovima, zna se na kojim lokacijama su kitovi, ti se pripremaš za to. Isto kao i za makro, ako želiš da slikaš. I ceo taj svet je interesantan, zato što nikad nije isto.
uvijek, znači ti možeš da uzmeš jednu nudibranhiju, to je vrsta jednog, da kažem, pužića s onim raznim nekim, svašta nešto ima tu, i možeš da je slikaš sad. Ti dok se okreneš, nje više nema, recimo. Ili ona promenila položaj. I ti možeš da imaš 5, 10, 15 različitih fotografija s jednim objektom. Totalno. Od ambijenta, od svega, znači bukvalno samo se pomeriš s drugu stranu, imaš drugi koral, druge boje, drugi ambijent, i onako kreativna ta strana podvodne fotografije je toliko široka da baš... Na... Znaš, kad na prvu zamisliš i kad gledaš tvoje fotke, ti vidiš da tu ima svega i svačega, ali opet utisak je neki da ipak imaš neka ograničenja koja te onda, da kažem, uskrate i kreativno, u stvari potpuno drugačije. Pa jeste. Ja opet ne smatram sebe za nešto sad dobrog podvodnog fotografa, jer smatram da imam mnogo dobrih podvodnih fotografa koje ja lično poznajem, i njihove tehnike slikanja i to što oni slikaju, ja znam koliko je teško. Ja kad vidim recimo neke fotografije, Blackwater se zove, ajde da kažem, vrsta slikanja, kad u potpunom mraku, znači roniš na dubini od 100 metara, ne roniš, nego je dubina 100, 200, 500 metara, ti si na nekih 10, 15 metara u mrklom mraku i imaš neke lampe i, da kažem, fokus lampi, tebi se tu pojavljuju razne one neke životinjice kao iz Aliena, znači ono iz, znači koje nisi nikada video, i ti sad to kao fotografišeš, čak si gore, mislim, to je jako teško, to izgleda na fotografijama kao gde je ovo naš, ali mislim... A u stvari... Da, tako da, kažem, kad vidite šta drugi slikaju, onda da, to, kad zađeš u tu materiju, onda zapravo možeš i da vidiš. Ja imam neke svoje stvari koje volim da fotografišem, ja volim da povezujem, da kažem, suvi deo sa mokrim delom, da slikam te pola fotografije, da pravim razne neke, da kažem, više volim široko ugaone fotografije, odnosno fotografije koje su široke, ajde, tako da kažem, da prikazuju taj ambijent, da se nalazim, nego makro, ali isto tako kad mi malo i dosadi, volim da se zabodem ono na 7, 8, 10 metara dubine na nekom ono, grebenu i da tražim tako nešto i da slikam makro. Koliko možeš dole? Koliko traje jedan zarad? Pa to zavisi od potrošnje vazduha. Zavisi sa od bocom prilike, kojom roniš. Prosek. Nije isto da li roniš sa bocom od 10 litara, 12 ili 15 ili 18 ili imaš dve od 18. Znači ima tu raznih, da, raznih. Ali u principu je 45 minuta do sat vremena. Dobro, je neki imaš... normalan zaron sa negde na nekom, da kažem, u nekom ronilačkom centru, u većini ronilačkih centara ide, tako da kažem, na nekoj optimalnoj dubini provedeš ono 5-10 minuta na 20-ak metara, posle se vraćaš pa na nekih ono, 10-ak metara. Ti imaš preko pola sata da si samo u tome dole. Ma ne, ti fotkaš sve vreme. Mislim, ja kad uđem u vodu, ja već fotkam nekog tu okolo, vamo, tamo, gledaš gde ćeš, šta ćeš. Znači, onako, baš je to što se kaže, do momenta dok izlaziš na čamac ili na brod, mislim, i tu možeš pola fotku da praviš. Fotku. Mislim, i takvih sam pravio milion, što se kaže. A koja je vidljivost? Jel, sad pominjali smo da ono, voda ima određenu neku svoju gustinu, koja, da kažem, i otežava. Jel, kako je, da kažem, uslovi vidljivosti dole zbog svetla, zbog svega? Apsolutno zavisi gde ronite. Ipak odeš na 40 metara, koliko svetla tu dole ima? Ne, svetla ima i na 40 metara, poprilično, da. Tek tamo negde, mislim, sad opet ću da kažem nešto što nisam baš precizno, jer nisam bio na dubini od 100 metara, pa ne znam kakva je vidljivost, ali opet zavisi da li je jezero, da li je more. Znači, na dubini od 100 metara i dalje ima svetla. Znači, dalje ima svetla, vidi se. Znači, nije... Što se tiče vidljivosti same, to opet zavisi gde ronite. Znači, i u morima se čak razlikuje. Mislim, okeani su najmutniji, ajde tako da kažem. Tu su najbrža struja ili? Pa da, i zbog struje, i zbog tih toplotnih, da kažem, razmene toplota raznih, to temperatura, vode, slatke, slane, čudra. Ču bolje u moru. Pa da, u mora su. Namirnije. Da. Koji su sad glavni izazovi kad pričamo o podvodnoj fotografiji? Šta se, sa čime se sve tu susreće što je izazovno? Au, zapravo izazov ti je svaki put da prvo zaroniš sa opremom za fotografisanje ili snimanje ili šta god, da doneseš dobru fotografiju. Znači, prvo... Ti kad zaranješ, pa ti neko dodaje ceo... Da, u principu može i ne mora. Mislim, ti možeš sebe, zavisi opet od one veštine, koliko si spretan, i zavisi gde roniš. Ako ulaziš sa neke obale, recimo, kao na Adi koju smo pominjali, ili ako recimo roniš na Boneru, recimo, koji je uglavnom shore dive, to se tako kaže, ono, da kažem, ideš, roniš sa obale, spakuješ sve sa sobom, peraja pod mišku i, što se kaže, opremo drugu, uđeš u vodu, tu u plitičko, namestiš se sve, uzmeš i kreneš. Kad se iskače iz broda, malo bude onako teško, da kažem, da sve to imaš, jer onda moraš da imaš i peraja na sebi i svu opremu i onako
sve ta, ta oprema je dosta teška. Na si skakao sa, sa kućištem nekako? Ma jesam, kako nisam, 100 puta, mislim, pogotovo kad, kada, recimo, ideš u drift dive, recimo u Egiptu je to dosta često još na nekim lokacijama, gde recimo brod dođe na lokaciju, a, to je recimo a, kada se roni negde gde su jake struje. I recimo zna se da struja ide u tom pravcu i to se to uglavnom ovi da kažem staf koji je na brodu, oni to znaju, to su ljudi sa mora. Znači on bukvalno pogleda u kom pravcu ide struja, nameste brod i recimo nameste ga u tom položaju gde bukvalno brod ide. I dok brod ide, ti sa svom opremom sve držiš, ti uskačeš u vodu. Nema to kao, e, dodaj mi sad, zaboravio sam nešto. Ne, znači sve moraš da setuješ. Čekaj, da brod nestane? Ne, brod nestaje. Mi svi skačemo, 20 ljudi stoji onako, kad gledaš one specijalce kad skaču da, da. Iz aviona, e, bukvalno tako, poređemo se i onako, cap, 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 skoči 15-20 ljudi u more i brod ode na lokaciju gde će da nas sačeka. A vas struja da, i mi onda zaronimo tu dole i zapravo sve vreme te struja nosi i ti onako ono lebdiš pod vodom. Znači ima to svoju neku draž, ajde da kažem. Nije nešto za podvodnu fotografiju, ajde da kažem, ali je taj sam trip, da kažem, dok ti iskočiš i tu negde u nepoznato i zaroniš dole sa tom grupom i ta struja vas nosi, zapravo tad imate taj osjećaj letenja, ajde da kažem, znači kao da letiš, jer ono da kažem, svi oni korali i tlo se zapravo... A brza je struja dole? Da, da, bude, bukvalno može da bude do ono 2-3 metra u sekundi, da. Ih. Da, nekad to čak pa. Bude i 5. Nekad to bude onako poprilično, da. Da, da, bude. Struje su inače najveća, da kažem, najveća opasnost prilikom ronjenja, jer pod vodom, kad sam ono pominjao da morate biti dobar ronioc, jako je bitna orijentacija pod vodom. Jako je bitno sa kim ronite, da to opet bude neko iskusano. Znači, prvo, ne roni se nikad sam, osim ako niste obučeni za to, mada uglavnom podvodni fotografi oni rone sami. To je ono uvek malo nekako neko pravilo, jer kad ronite sa grupom, pa ako uđete u vodu, ta grupa bi da vidi nešto tu okolo, a vi se smete, fokusirate na... jednostavno na nešto da slikate. Tako na olišni. Da, tako da u principu, kada se ide na neko ronjenje, dobro je da se ide sa nekim fotografima, odnosno to su te neke fototure i ti neki fotosafari i onda zapravo svi su podvodni fotografi. Tako da svi idu... Svi s istim ciljem, da. Tako da eto, to je to što se tog, da kažem, dela, ajde da kažem, zarona tiče, ima dosta tu nekih, da kažem, opasnosti. Ajde. Ali struja je po meni jedan od najvećih, isključivo samo zato što može da vas dezorijentiše i može da, ukoliko niste iskusan ronioci, ukoliko ne umete da se snađete negde u nekim trenucima, može da vas odvede dalje od rifa, dalje od mesta. Naravno, postoji tu procedure koje se uče šta ako se to dogodi, pa imaju tu specijalne neke bove, pa ima gde se ide u izron, pa na određenoj dubini pustiš tu bovu. To se sve, da kažem, uči na tim nekim advanced kursevima, gde onda neko vidi tu bovu da zna gde iz daleka, zna gde si ti, da pustiš da te ta struja nosi, ali oni te vide tamo sa 500 metara sa broda i onda dođu po tebe i tako. Dešavalo se to mnogo puta. Pogotovo postoje neke ronilačke destinacije koje su vrlo, da kažem, vrlo specifične po tim jakim strujama i postoje razni čak i uređaj. Postoje čak i uređaj da kupiš uređaj koji se zakače i na tebe, koji ti daje tu neku GPS lokaciju putem satelita i ne znam šta košta, 100, 200, 300, 500 dolara, ali ga imaš tu i u slučaju da si na Maldivima i negde te struje odnese. Na brodu imaju tvoje lokacije. Da, oni na brodu imaju tvoje lokacije. A ti ne možda imaš neki radar, neki ekrančić gde se nalaziš? Ne. E šta će ti znači? Pa ne, vidi, ti imaš kompas pre svega, znači ti na kursevima učiš da koristiš određenim kursevima, specijalističkim, učiš da koristiš kompas. Učiš da koristiš, znači, gde si, na kojoj strani sveta, kako ulaziš, da li, u kom pravcu se krećeš, u kom se vraćaš. Znači, sve se to uči na tim kursima. Zato kažem, kompleksno je, specifično je i opet se vrati, morate biti dobar ronilac, jer onda više ne razmišljate o tome, znači, to ide samo, obraćate pažnju i gde ste i šta ste, u kom pravcu idete i gde vam je brod, jer to je zapravo, treba se vratiti na taj brod koji stoji usidren, ono što se kaže... Ima tu raznih stvari, što se kaže, kogod je ronioca sluša ovo, bit će mu jasno o čemu pričam, a onome ko nije, taj će sigurno dobiti želju da upiše taj ronilački kurs i da... Evo, ja sam se već. Da. Jel ti odatle vidiš brod, vidljivost je tu, okej, okay. Uglavnom ne.
Uglavnom? Pa uglavnom ne. Mislim, ti vidiš uglavnom, brod. Nije vidljivo dobro ili ne vidiš brod? Ne, uglavnom se ti udaljiš 50, 70, 100 metara od broda i ti onda više ne znaš gde, mislim, ne znaš, mislim, trebaš da znaš gde je brod i u kom si pravcu otiš, da bi znao u kom si pravcu vratio. To je čak i jedno, vrlo jednostavno. Uči se na kursu i to je vrlo, vrlo jednostavna metoda. Mislim, to u ronjenju sad, ajde, pomenuću, znači koriste to levo rame, desno rame. Znači, ako si ušao i greben ide ovako, ideš u pravcu, zapravo pred svaki zaron se radi briefing. Na kojoj si lokaciji, gde si, šta je posebno za tu lokaciju. Kako je noj, ovde ima kamen ovaj, ovde ima sidro, ovde ima olupina, ovde ovo. Znaš, znači, to su već poznate lokacije, pa imaš orijentire. Tako je, imaju orijentiri i ti lepo kažeš, ok, do ovog kamena tamo idemo, držimo levo rame, kad dođemo do tog kamena, povratak je desno rame, otprilike do tamo vam treba 15-20 minuta lagano, gledajte, obratite. Pa, to su sve stvari koje se neko, znači nije procedura. To sad ništa, wow, sad da je sad to nešto strašno. Ne, to je rutina, bukvalno. Tako da je to ono jednostavno, nije to, da ne zvuči da je sad ronjenje nešto strašno, baš naprotiv, ronjenje je fenomenalan sport i za zdravlje i generalno nosi tu nego, ja recimo ne treniram, nisam nikad išao u teretanu i tako sve, ali dovoljno da dižete tu opremu svaki dan, boce, čuda na 10 dana, vi ste full u treningu, znači ja kažem, odem 7 dana na neko putovanje, vratim se, meni trbušnjaci, ono, pločice, sve se vide i sve izdeljano, ono što se kaže kao sajla. Ne moraš u teretanu. Jeste. A podvodni svet, kakav je sad, to je ono što je u stvari najzanimljivije, to, odnosno kako sam skonto, za fotkanje, ok, imaš podvodni svet i imaš sad, možeš raditi pejzaže i da fotkaš neke olupine i tako neke ono, potonule objekte. Šta ti je tu najzanimljivije? Pa ja lično volim olupine, ne nešto specijalno sada, ali volim, da, interesantne su zato što su kao objekat interesantne. Ima različitih olupina, međutim kod olupina je interesantno to što su uglavnom duboko. I što tu trebaš stvarno da budeš dobar ronilac i da znaš i kad ironiš nekoj lokaciji, uglavnom su to sve lokacije preko 30 metara. Retko koja olupina je na 10, 15, 20, pa sad kao možemo tu dostanemo sat vremena. Ne, uglavnom je to sve na 30 plus metara i onda brzo dođeš, imaš 5 minuta da ne bi upao u tu neku dekompresiju, pa je sad već to što nije na takvim putovanjima, da kažemo, dozvoljeno ili nekad jeste, zavisi opet od tipa ronjenja, ali generalno to je to. Znači, to je ono što se kaže, to je interesantno, ja volim pola-pola fotografije, zato što nekako mi je to spoj. Spoj jednog i drugog i volim da spajam neke sportove, ajde tako da kažem, znači da povezujem sportove koji imaju veze sa vodom, ali nisu pod vodom. Tako da imam fotografije. Da, surf, rafting, ribolov, znači nešto da povežem taj podvodni svet i taj nadvodni svet. Tako da to su neke, onako, ja to volim, recimo kanjoning, tu smo baš dosta tih pola-pola fotografija radili i radio sam ih, znači ono što se kaže, i to baš onako sa onim užadima i sve to ti nekako dati to neki... Znam onu fotku, pokazivao sam. Da, dati neki taj šmek, da doživiš, zapravo je meni ideja da ti kroz tu fotografiju doživiš taj ambijent, gde se taj planina. Da imaš oba sveta. Tako je, da imaš oba sveta i da ti pokušaš da zamisliš zapravo kako je to njemu izgledalo u tom trenutku. A za olupine, da si ulazio nekad u olupine? Ja sam mnogo puta. I, mislim, jedna od najpoznatijih olupina, da kažem, u Egiptu je Tistelgorm. Jedna od najpoznatijih olupina na svetu. To sam fotkom dosta puta. To je potopljeni nemački brod koji je pun, da kažem, tovara, ajde tako da kažem, tu se nalazi vagon na tom brodu, nalazi se tovar sa motorima iz Drugog svjetskog rata, sa kamionima, tako je, sa nekim kamionima, to je sve potopljeno. I to je sve pod vodom. Da, i to je sve pod vodom i to su fenomenalne ono, fotografije. Treba da se ubode, naravno, dobra vidljivost, duboko je. Onda kad uđete unutar olupine, tamo je mrak. Jer uglavnom brodovi nemaju te velike, da kažem, staklene površine, nego je sve usko, sve nekako malo i kad uđete, to je recimo retka olupina gde vi možete da uđete, ima onako prostorija i vidite naslagane ono, 4 kamiona i u 4 kamiona naslagani motori. Mislim, to je stvarno, i oni su potopljeni za vreme Drugog svjetskog rata. Tako da to je ti imaš svetla svoja nekad. Da, naravno, pa ne, bliceve koristiš, mislim, bliceve. Ne, ali da, za ronjenje ili imaš svoje svetlo? Pa imaš, nekad nosiš neku lampu, ne, vidi se. Nije baš to uvek drugo, uglavnom svi blicevi imaju svoje spot lampe. Znači, sred blica, ima spot lampa. Jer zapravo ta spot lampa tebi treba u takvim nekim situacijama da bi fokus mogao da odradi svoje. I ti upališ jednostavno jednim klikom spot lampu i meni je to nekada dovoljno. Baš i da, čak izbjegavam da nosim te neke lampe dodatne. Drži baterije, ne istroši baterije mnogo brzo. Ne, to su uglavnom LED te lampice i ono to ne troši mnogo.
Znači, fotkanje tu... Jeste, pa ne, to je recimo interesantno. Mislim, ti si ipak 40 metara si ono ispod vode, u brodu... Ono je na nekih 30 i nešto, nije to sad toliko. Mislim, ne ideš prvo sam nikad. To je pogotovo tako, ne ideš sad. Uvijek ima neko tu, što se kaže, tako si planira. Mislim, da ne odeš ti sad samo sam. Prvo ne možeš ni da odeš sam, mora da ideš s nekim brodom, s nekim vodičima. Organizacija cijela. Jeste, ko će prvo da ti ga nađe, gde. Znači, oni znaju, tamo postoje ti markeri, neki i to. I onda ti odlaziš, 10 ljudi, 15 bude tu, znaš. Tako da, ono, nemaš prvo čega da se plašiš. Znaš. Dosta ljudi se plaši vode i podvodnog sveta, ja kažem, zbog loše neke, ajde da kažem, lošeg marketinga. Znaš, mi ako sad krenemo sa lošim marketingom, što ja kažem da će ova biljka ovde da bude opasna i da sad napravimo film o ovoj biljci, ta biljka se neće prodavati, niko neće teti da ima u kući. Pričali za Adu. Pa pričali smo i za Adu, priče su i za ajkule i za, da kažem, i neke druge, da kažem, životinja i da kažem, ribe i sisare pod koje žive u morima i okeanima, što zapravo nije tako. Mislim, ja uvijek pričam za te ajkule zato što ljudi se plaše ajkula isključivo zbog filmova. Zamisli zašto. Da, pa da, zato što su filmovi napravili, jeste, da, ajkula je predator. Znači, ti si fotko postoje... ajkule? Pa jesam, ne nešto preterano. Ja ih nešto ne volim jer mi nisu nešto sad... Pa nisu mi nešto interesantne, već je ta tema nekako i sažvakana. Ja više volim neke druge, da kažem, neke druge stvari da fotografišem, a čak i neke, da kažem, neretke životinje, ajde da kažem, ali retke sisare koji baš moraš u specifičnom periodu i na specifičnom mjestu da fotografiš. To mi je recimo veći izazov nego da odem na Bahame, da platim i da me odvedu da ronim sa tigar ajkulom, da bi je odsliko, nekako nema mi tu draž. Više prvi put malo... kad si ronio, kad si fotko ajkulu, ti je bilo ono kad vidiš nešto 2-3 metra... Ide ka tebi. Prvi put sam fotografisao ajkulu u akvarijumu, u bazenu. Mislim, akvarijum. Akvarijum, to je super jedna interesantna priča. Radili smo neki, da kažem, promo film za taj akvarijum. Mislim da se zvao Sea World. Sad nisam siguran kako se zove u Istanbulu i da li uopšte postoji. Nisam više pratio. Toliko sad ne pratim te da kažem, stvari. Ali, recimo, oni su imali tu tada taj takozvani sand tiger shark, što je jedna od pet najopasnijih ajkula na svetu. To je ona ružna ajkula sa ružnim zubima. Izbačem je onako, baš je odvratna. I on, to je, recimo, jedna od retkih ajkula koja može da opstane u uslovima akvarijumskim, znači u uslovima zatvorene vode. I to je, recimo, interesantno. I radili smo taj neki promo video i fotke za taj akvarijum, bila je tu ekipa i fotograf, ja sam bio zadužen za video konkretno i onako sad, to je veliki akvarijum, kao nalik na ovim akvarijumima u Dubaju, sigurno ste imali priliku da vidite to bar na televiziji, ajde da kažem, ako ne uživo, a dosta ljudi je videlo to i uživo i sad tu ljudi šetaju, gledaju kroz ta stakla, a mi onda odemo tamo negde, zaronimo i sada mi smo s druge strane zajedno sa tim ribama i sad u tom prvom delu akvarijuma su raže, ne znam, tako interesantne neke ribe, ali nisu predatori. I sećam se tog, nas je bilo troje ili četvoro u toj grupi, što kaže, išli smo namenski da to oslikamo i vodič taj, da kažem, nas je vodio tu kroz taj, ajde da kažem, lavirint, nije baš neki lavirint, ali da znamo gde treba da dođemo od tih ajkula. I onda u nekom momentu vi dolazite i tu se nalazi ovako jedna mreža. Mreža sa konopcima ovakve debljine, onako. Dobro. Ovako okcima, onako krupnim. Znači da može sitna riba da prođe, ali da krupna ne može. I onako on dolazi do te mreže i kao podiže ovako jedan deo i kao, ajde. I sad, ja sad znam da su ajkule, ja sam sad spreman na to, znam, čito sam, nije ono što se kaže, ali opet ste vi na jednom malom prostoru gde je dubina 4-5 metara. Znači, to je sad mali, kad kažem, to je recimo 50 metara sa 30 metara. Znači, nije to sad nešto veliko. I tu ih je bilo valjda 3 ili 4. Ajkule? Da, 3 ili 4 te velike. Koliko je to metara veliko? Pa negdje između 3 i 4 metara. Da, mislim poprilično. I onako, ne baš nešto lepe, znači dovoljno da ih pogledati. I sad ja se sećam, taj ušao je prvi, držao je tu mrežu i ne znam ko je prošao od nas prvi. Moment kad sam ja došao da prolazim kroz tu mrežu, ja sad onako prolazim i sad već tu je sad onako jedna blaga nervoza, više zapravo to je strah od nepoznatog, zapravo to je nešto što vi ne znate šta očekujete. I onako, ja sad onako prolazim kroz taj deo i gledam i u momentu pogledam levo i vi levo vidite jednu podmornicu koja je onako poprilično široka,
debela, sa onim jako lepim zubima, koja ide ovako tu u vašem pravcu. Znači, tog momenta zaboraviti, ja sam taj prvi moment kad ona prolazi, ja je gledam, nemam kakvo snimanje, znači ja sam zaboravio i da držim i kućište i kameru i da sam upalio i sad ja sam tu ušao i onako, što ja kažem, dupe uza zid. Ja sam gledao da budem tu negde blizu nečega. Ja sam koral. Da, ja sam koral, da, kao ja sam koral i sad gledam onako i sad nije to svejedno. Ali već se ja tu opuštam, vidim da one tu sad piče lagano, vidim da ovaj tu nešto lagano prolazi između njih, pa rekao valjda bi njega sad to nešto se desilo. Mislim, oni to rade dosta puta, mislim, svaki dan. Između ostalog, oni njih hrane pod vodom. Znači, on uđe sa jednom kanticom koja je zatvorena. Što ne bacaju od gore, majku? Pa zato što su naučene zapravo da teraju da ne jedu tako, već da bukvalno na viljušku, što ja kažem. I to smo na kraju isto snimali, taj deo hranjenja. I mi smo tu slikali, ja sam snimao tu super kadrove, čak je bio jedan, pošto je bio u toj ekipi sa nama u tom zaronu, jedan opet moj prijatelj iz kraja koji je isto dugo roni i sve, i imam scenu, imam baš kadar je ušao u taj promo film, gde on stoji tu do nekog kao zida, ali bukvalno ne baš da stoji na tim koralima, nego onako tu, i ide scena gde Ajkula ide sa ove strane, ovako njegove leve, i u momentu menja pravac i kreće ka njemu. I ja držim tu kameru i snimam, sad se ona okrenula, ide ka meni. I bukvalno prolazi na 20 cm od njega, a on ovako stoji uza zid, znači bukvalno ne diše, i on ovako, imam taj kadar, znači onda ona prolazi pored i ona ide svojim nekim putem. Zašto ona skrenula, niko ne zna, mislim. Ali taj moment kad on onako se stane u kipi i posle to je naravno, posle su išle anegdote, šale na taj... Jesi, ne se koristi taj materijal, imaš ga? Verovatno da, negde, da. Verovatno da, može da, sigurno. Ali to je baš onako scena jedna interesantna. Da, da, ludilo, da, ludilo. I ništa, naravno, mi smo sve to i snimali i onda kao, ok, dogovor je bio da ako ima vremena da se snimi to hranjenje i sad ja sam očekivao iskreno da opet zbog tih filmova i sve, da to će sada bude neki haos, znači da to sad ne, one su navikle da ih hrane bukvalno, on capi onu ribu, bode je sa tom da kažem viljuškom ili tim nekim šilom i ona prolazi, on stavi ono samo cap, mazne tu ribu, malo protrese i nastavi svoj put. Snimili smo to, ima i to u tom nekom videu i tako, mislim. Znači da, Ajkula neće da napadne ronioca? Pa, u principu, neće. Ja to uvek volim da kažem. Znači, napadi na ronioce su jako retki. Uglavnom se dešavaju kao što se dešavalo i ljudi su čuli poslednjih godina, te u Egiptu, te vamo, znači, da se dešavaju napadi na ronioce, uglavnom se dešavaju na plivače, na surfere, zato što jednostavno oni imitiraju, ajde da kažem, njihovu neku prirodnu hranu, kao što su foke, kao što su ono što je već izlizana, da kažem, tema. Međutim, ronioci u vodi. I da, nije prijatno, sigurno. Postoje tu sad neke ajkule s kojima se ne treba kačiti, zato što im je narav takva kao što je najopasnija ajkula na svetu, to je velika bela ajkula, koja je potpuno nepredvidiva predator i ona je jako velika. Ali ove, recimo, da kažem, manje ajkule, koje su 3-4 metara, pa čak i tiger shark je jako nezgodne naravi i sve to, ali kad bi ga sreli u nekoj divljini, on bi bukvalno možda tu bio oko vas, zato što, da kažem, je to njegova prirodna reakcija, jer on osjeća da ste vi tu, ne vi kao vaš personality, kao ronioc, nego objekat neki u vodi koji se kreće. Potencijalno prednji ili ne. On osjeti taj objekat bočnom linijom, to smo učili u osnovnoj školi, da ribe zapravo veličinu i prostor oko sebe osjećaju putem te bočne linije i taj prilaz njen koji prilazi ka vama, zapravo ona prilazi da bi ocenila koliki ste vi zapravo, da li ste pretnja, niste. I ono što smo pričali dok smo pili kafu, vezano za razbijanje tog straha. Ja volim u roniocima to stalno da pričam, kažem, ok, koliko je ajkula? 3 metra, dobro. Koliko ste vi visoki? Ti kažeš 1,80 m. Imate peraje od metra. Primer, pola metra, metar, 70 cm. Vi ste već objekat od 2,80 ili približno u vodi. Ako imate kućište, one ruke, maska, boca, vi ste jedan ozbiljan objekat od 2,5 metara, znači u vodi, koji se kreće ili ne kreće ili nešto ispušta neke zvuke iz opreme, znači iz regulatora. Nije njoj sve jedno. Nije njoj sad baš, evo sad će ona da dođe tu i da odmah vas napadne. Znači,
to malo treba tako i gledati. Znači, opet treba se znati i ponašati pod vodom. Znači, ne, to je ono zašto mi podvodni fotografi ne znamo. To je ne zašto, nego mi to ne znamo. Mi ne znamo se ponašamo u vodi zato što mi jurimo tu fotografiju. I nama je, kad vidim ajkulu, ja idem direktno ka njoj. Znači, ja ne želim da mi ona pobegne jer onda neću imati fotku. I onda mi zapravo, to ti se okrene zapravo. Ti stalno juriš nešto da slikaš delfine, šta god. Znači, na šta god da naletiš ti juriš da to slikaš da bi uslikao dobru fotku. To je ono što se kaže i cilj, zašto se baviš ronjenjem, bar meni. Ja recimo ne mogu više da zamislim da odem na Zarona da nemam opremu. Ako nemam opremu, dosadno užasno dosadno. Ja sam svojevremeno bio na Kajmanskim ostrovima na nekom workshopu, ajde tako da kažem, kao deo ekipe, deo stafa, gde sam učio ljude o toj opremi i korišćenju i imao tu neku demo opremu koju su ljudi koristili i došao je moment gde ja sam to jutro pred dva Zarona, ljudi su hteli da probaju i sva oprema je otišla. Čak i moja, lično, sam dao da proba. Ja se sećam, odlazim na Zaron da nemam ni GoPro. I ja kao, dobro, ajde, kao, biće zanimljivo. Kao, uopšte nije bilo zanimljivo. Nisam znao šta da radim, gledao sam ono, onda sam išao za roniocima i onda gledam šta on slika i onda ono, gledao sam kao, aha, čekaj da vidim, aha, nije mu ovo, dobro. Onda mu ja uzmem pa mu ruku pomerim, kao, znaš, ipak mu probaj, da, probaj kao ovakom, kao, okej, okay, kao, znaš, sve to. A to nije ovako. Da, nije ovako, kao, okej, okay, kao, znaš, kao, aha, dobro i to. Ali još kažem, smorio sam se ta dva Zarona dok se brod nije vratio, rekao, ne, makar GoPro. Samo da imaš i nešto. I bilo da je tako, posle toga, opet dan, dva, posle, nakon toga, bukvalno sam GoPro sklonio sa strane da neko ne bi slučajno uzeo da proba i to i GoPro i kućiti, kao, aha, imam sad GoPro. I onda sam tu probavao neke crvene filtere koje neutrališu tu, ne kažem, dodaju neke boje, pošto uglavnom crvena je boja koja fali kad se ide što dublje, onda si imamo plavu, imamo zelenu, imamo crvenu i što odlazimo dublje, crvena nam nestaje, onda da bi dobili crvenu boju, treba da stavljamo malo neke filtre. Šta dobiješ tu? To je više vezano za video. Pa dobiješ crvenu boju. Znaš, da ti ne bi bilo one fotografije samo plave, ili kod rova, ne toliko. U smislu dobiješ crvenu tamo gde treba da je bude, ili? Tako je. To ne doda, da je svugde. Ne. On doda taman tamo gde treba da bude. E, to je cela, da kažem, ono, kod videa to mnogo izraženije. Znači, ti filteri se najviše koriste kod videa, jer tu baš nema mogućnosti da dodaš crvenu ako je nisi snimio, ako je on nije uhvatio. Možda negde sa nekim redom ili arijem gde imaš mogućnost tog editovanja sa nekim mirrorlessima koji nisu, da kažem, koji nemaju onaj, kako se to kaže, RAW snimanja, ajde da sad ne odem predaleko u tehnikalije, ali to je zapravo mnogo bitnije za video, a manje za foto. Ali eto, i onda sam to, kao, samo da imam GoPro, šta god, samo da imam nešto, jer šta da radim pod vodom. Ti sad samo tražiš zanimljivije, ekstremnije. Jeste, i to je ono kad si pitao kao šta je to zapravo, šta ti je najveći izazov. Izazov generalno ti je da napraviš dobru fotku. Nebitno da li fotografisao u Adi, možeš i od najobičnije trave da napraviš neku umetnost i neku dobru fotku, od najobičnijeg korala, znači koji tu sa nekog kamena stoji, ti možeš da napraviš dobru fotku koliko napraviš dobar ugao, pa imaš sunce, pa zavrneš blendu, pa dobiješ zrake, pa ovo, pa ono, pa znaš, možeš da napraviš, znači, igrarija, da, takvi fotke uglavnom se i prave kad nemaš neku bitniju stvar okolo. Znači, ako to ne roniš sa ajkulama, ne roniš sa nekim velikim ribama, ne roniš sa delfinima, ne roniš na olupinama, nego tu si desi, ono, bukno ako si kreneš tu. U makrosvet da zalaziš, uvek ćeš naći nešto. Pa makrosvet, ja bukvalno mislim da kad god slikaš makro, da tu ne postoji šansa da ne nađeš nešto. Interesantno to da se fokusiraš na makro. Jeste, jako. Sam pokazuju slike, ono, neki živuljčice, šta god da su od pola centimetra. Mali škampi neki, ima ih milijardu vrsta, znači to je ono što se kaže, ja vidim šta mi je lepo za fotku i sad tu treba malo i kod stilova, ipak nije samo da imaš objekat, nego ja recimo kod makra, to je sad moj neki fazon, ja mnogo više obraćam pažnju na background nego na objekat koji slikam. Zato što taj pek, da, tako da ono, ne kao sliko sam ribu u glavu, kao, znaš, kao vidi, osim ako je glava baš nije ultra interesantna, nego je mnogo bitnije to gde ona živi, šta je tu okolo, kako to izgleda, ima kako, kontekst, kako taj njen svet tu izgleda i onda je ona tu koja nešto kao ono čeka, znaš, neko je uznemirava. Kad smo sad pominjali ajkule i sve to što je, da kažemo, ekstremnije, a i da ti kad zaroniš sad bez aparate bi dosadno, i sad samo tražiš nešto zanimljivije, pomenuo si mi da si ronio pod ledom. Ono, ledenoj vodi ispod zaleđene reke, jezera, čega god. Prvo, zašto? Sim, kontam pa, zašto. Zato što je interesantno. I se nisi uplašio od ajkule, kako, mislim, ne, ajde, taj priputio se, ali sad... Ne, pazi, meni je ovo zdelo sve strašno.
Pritom sam neko ko, ja bih volao to sve ja probam u smislu u mojoj glavi, ali mi dalje deluje strašno. Ne, nije, pa prvo, psihički malo deluje onako, ta hladna voda i sve to, zapravo tu imaš, mislim, ronjenje pod ledom je isto jedna od veština, znači koju možeš da položiš kao specijalni, ajde kažem, nije specijalizacija, to se zove drugačije. Nebitno, ali posle X, znači, ono, posle, znači, zarona ima, može da se usmeriš. Tako je, može da se usmeriš, završiš tu, da kažem, specijalnost kao ronilac pod ledom ili ice diver. Zapravo, ronjenje pod ledom nije ništa sad tu nešto spektakularno, u smislu, prvo ne ideš duboko, mnogo interesantnije da budeš tu oko leda, aha, znači i da budeš blizu leda, jer zapravo ti mehurići vazduha koji izlaze iz regulatora, one plivaju po tom ledu dole i stvaraju neke... Da, to je zarobljen vazduh. Tako je, stvaraju neke obrise koji se pomeraju i ostalo, i zapravo je interesantno sama, da kažem, sama akcija da zaroniš pod led. Samo psihološki moment da se otvara jedna rupa, uglavnom trouglasta određenih dimenzija, koja je dovoljna da uđu dva ili tri ronioca. Uglavnom treba da roni jedan ili dva ronioca koji su povezani užetom. Znači, nije to ronjenje pod ledom da ti nisi osiguran. I kao sad ti si zaronio i ideš. Nema puno mesta gde možeš da roniš pod ledom, koja su, da kažem, organizovana da probaš, i to je, zato je to malo isto, da kažem, specifičnije i interesantnije. Gde si ronio ti? Ronio sam i u Adi, između ostalog. Kako je zaleđena? Da, kad je bila zaleđena pre nekih 7-8 godina. Ali najviše volim da ronim, i evo sad ovu zimu planiram da idem na Weisensee. To je zapravo, zove se tako si i zove, Belo jezero. To je jezero u Karten... regiji u Austriji, da kažem na jugu Austrije, blizu Klagenfurta, i nalazi se na 1000 metara nadmorske visine, i to je jedno od retkih jezera, da kažem, koje već u ranoj zimi, znači ne mora da bude sneg, takva je klima cela, ono počinje da ledi. I to je jedno od najinteresantnijih jezera za klizanje na ledu. Da, znači bukvalno tamo postoji organizovano, znači čovek koji se brine o tom ledu, i bukvalno to je neki 30 km staza po zaleđenom jezeru u kojima se, da, to je ludilo jedno. Koliko tu debel led? Pa zavisi, nekada bude, da bi zapravo mogli automobil da se vozi na zaleđenom jezeru, led treba da bude minimalne debljine 12 cm, 10 ili 12 cm. Ne više? Ne, ne. Znači ljudi lagano da, mogu. Da, ali recimo bude 25-30, i između ostalog to kako se prave staze, tako što on vozi automobil sa jednom glačaricom pozadi, on pravi taj inače lika, ide da kažem, koji se brine o tom ledu na tom jezeru, se zove se Ice Master, tako ga zovu, i on je inače recimo u Holandiji, u Engleskoj, na drugom mestu po popularnosti posle kraljice. Da, to je recimo interesantan podatak, zato što su Englezi i generalno Holanđani ludi za klizanjem na ledu. I da, i recimo tu bude lupiću sada, ali ono 15-20 hiljada ljudi u toj nekoj sezoni koje dolaze tu da klizaju, znači, jer to nije klasično klizanje, znaš, nije to kao jedan stadion, ono kao kod nas. Da, to je svugde, ono. Ti bukvalno ideš to i tom stadionu, i nekako i taj led je divalj, znači nije on baš uglačan tako, nego malo i neravan i tako, pa ima deonica gde je, ima tu i krivina i svašta nešto, i drugo, klizate po ogromnom prostranstvu. No, drugačije, kad ti otiš u Halicu, ono, da, balon. I drugo, okolovi sve vreme gledate neke planine, znači, stvarno je prelepo. E, onda mi tu, pošto ja, moj prijatelj drži ronilački centar tamo, koji radi i leti zimi kada zaledi, onda on organizuje ta ronjenja, da kažem, pod ledom, na određenim lokacijama, i to stvarno bude onako... I to mora da se proseče tih 30 cm leda. Da, to se seče motornom testerom. Upalo motorna testera i seče se, onda se naprave neka osiguranja, znači uže, pripremaš se sve, odlaziš u zaranje. Sad to je recimo mnogo interesantno. Uvek je neko gore i uvek neko drži to uže. Znači vi ste vezani tim užetom i postoje signali, kada on recimo povuče, vi vidite da vas je povuko, vi recimo uzvratite, i sad u slučaju da se nešto dogodi, da vam zaledi oprema, jer dešava se, zaledi regulator, nešto se desi, da vam je život ugrožen, postoji taj signal da vi povlačite to uže rapidno, što se kaže, brzo, i onda on zna da se nešto tu dešava i on vas izvuče. Tako da je poprilično bezbedno, ide da kažem. E, jedino onaj deo koji nije bezbedan, koji ne može da se računa, to je ta vaša psihofizička sprema. Odnosno, da li vaša prvo fiziologija može da izdrži to srce? To je koliko, ispod nule? Pa ne, voda je uvek 1-2 stepena, znači
voda ispod leda je uvek jedan da, i dva stepena, tako da bi se zamrzala. Tu je zapravo taj šok kada vi iz, ne znam, minus 5, minus 10 uđete u tih dva, vi imate posebno odelo, to su takozvana ta suva odela koja nisu direktno na kožu, nego vi ispod imate, budete lepo obučeni. Ali recimo deo koji ne može da bude zaštićen su obrazi. Znači, obrazi su uvek ti koji osete tih dva stepena, pa eto, probajte jednom, uzmite vodu malo, razladite i uzmite i stavite da vidite. I sad taj psihološki moment kad vi uhvati, osetite vi direktno hladno. Direktno na glavi osetiš. Osetiš direktno na glavi, jer na glavi nemaš ništa, imaš samo neoprensko i tu osetiš poprilično. Tako da onako i malo se krvni sudovi skupe. I... Ali zanimljivo je za fotografiju, zato što ta zapravo bela površina, vi možete da ronite na tom istom mestu kada nije led. Recimo, ja volim, tamo imam, zove se Canadian Forest, ili tako se nešto zove ta lokacija ronilačka, gde su, gde su ogromno, ogromni četinari koji su bili nekada na, na obali, oboreni i padaju u vodu. To unutra zanimljivo. To je toliko tih drveća, znači ono, grana svega, puni ribe raznorazne koje tu ono zimuje, što se kaže, ukrtožena, spora, šarani od po 25 kila, to su ono ovako, njih 4-5 koji kao spavaju, da, i tako, ono, štuke koje se tu negde kriju. I šta je recimo to interesantno? Što za fotografiju je dobro, jer zapravo taj led... Difuzuje ga. Difuzuje ga fenomenalno. Znači, to je svetlo fantastično. Još onda kada, recimo, zatvorite blendu i kada napravite, znači kada osvetlite objekat, a ovo gore bude malo tamnije, pa zapravo taj led dobije te obrise nebo, kao neko nebo. I to je zapravo ta ideja i to je to. Znači, nema tu nečega sad specifično, osim evo, ovoga što sam sada pomenuo. I kažem, to je sve tu, i tu se uglavnom roni tu plitko, tu oko leda, jer to je poenta. Ti portreti, šta god tu da radite, da iskoristite zapravo taj, taj led. Interesantnije za video. A interesantna stvar je da sam pravio film koji takođe može se nađe na YouTube-u. Mislim, nije film, ajde da kažem, spot. Može biti ubacim iz srčke. Spot jedan, kako se zove, koji se zove Ice Diver, gde prikazuje tu odlazak neke kao dve devojke koje odlaze da rone, na, odlaze da rone pod ledom. I onako, zanimljiv je spot da se pogleda. Čisto je to kao eto, neki pa ne, ne znam kako ga zovem, spot. Nema neke priče, nema neke... Ne, znači, nije dokum, da, ali, ali taj spot i montaža zapravo tog spota, taj Ice Diver, s njim sam išto izašao na festival podobnog filma neke godine i osvojio prvu nagradu. Znači, ono, prvo mesto u nacionalnoj kategoriji za, za, za podvodni film. I onako, to su mi sve neke drage uspomene. Da kažem. Kako ne? Da. Pogotovo što kad pogledaš da si počeo sa idejom festivala. Jeste, jeste. I imam ja tu još nekih ideja raznih, jer na, i na tim festivalima svašta može da se vidi, može da se nauči. Upoznaš i ljude. Da, pa jeste, ne, ne, to, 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 malo sad to je izgubilo, ajde da kažem, malo smisao, zato što nam je sve dostupno preko društvenih mreža, preko YouTube-a, preko svega i može da se lako dođe do nekih stvari, ali, ali u principu, da, interesantno je, može uvek da se vidi nešto novo i neka nova ideja, što se kaže, eto, bez ikakvog cilja, ali dovoljno samo da vidiš možda. To, da. Kako, kako biraš destinacije generalno za fotkanje? Koliko je to puta godišnje i kako, znaš, skup je sport, kontam da, jel, nekad iskoristiš, ono, ideš, ne znam, porodični odmor, pa ćeš da izaberete neku lokaciju koja je dobra i za to. Znaš, kako funkcioniše sad? Da, to sad recimo radimo, sad planiramo sledeće godine da odemo negde gde će biti ronilačka destinacija, pošto supruga moja ima jaku želju da počne da se bavi ronjenjem i da mi bude model zapravo da možemo da radimo neke, neke, neke fotografije zajedno, inače voli da se fotografiše. I ranije sam birao lokacije na osnovu nekih projekata, aj tako da kažem. Ako idem sam da ronim, idem negde u lokalu gde možeš da priuštiš ili platiš putovanje Egipat, negde tako, ali onda kasnije su dolazili neki projekti, neki workshopovi, neke, neke destinacije koje su se javljale tako, da kažem, da budu malo čak i isplativije i tako sam putovao. Kasnije sam počeo da radim za jednu kompaniju, da kažem, zapravo ta fotografija i, i, i sve to me je dovelo do jedne fotografije, koje, do, do jednog... do jedne kompanije koja je u to vreme, da kažem, jako poznata kompanija, možda čak i najpoznatija u svetu, jer je najstarija kompanija koja proizvodi ta kućišta. I, da kažem, tadašnji vlasnik koji je kupio od tog starog vlasnika tu firmu me je pozvao. Ja sam zapravo počeo da radim za tu firmu kao ono, neki, da kažem, product menadžer ili, da kažem, neki, ajde da kažem, šef proizvodnje i neko ko se razume u opremu. Na kraju sam došao do, do mesta direktora, ajde da kažem, i vodio celu firmu, vodio celu prodaju za tu kompaniju.
I to mi je pružalo dosta, da kažem, otvaralo mi je dosta nekih vrata i slalo me na neke lepe destinacije, jer su to uglavnom neki sajmovi, negde na nekim destinacijama, pa vi onda u sklopu sajma poslovno možete da odvojite par dana iza sebe, pa nekako produžite i napravite neki odmor. Tako da sam i tako dosta putovao, pored onoga što sam radio sam i pored onoga što su me pre svega toga vodili neki projekti koje sam radio. Jednostavno, čak sam išao i bez nekog, bez neke pobude, ajde tako da kažem, jednostavno hoću da napravim neku fotku i tu fotku da bi napravio ja treba da odem tamo na tu lokaciju, ja se spakujem, odem i to ne mora da bude, dosta mojih fotografija je sa nekih običnih lokacija, ne sa nekih ekskluzivnih, sad ne znam šta, iako sam ronio na mnogo, da kažem, ekskluzivnih lokacija širom sveta. Šta ti je to bilo najzanimljivije? Pa svašta, mislim, ja imam svoje, što se mora tiče, najomiljenija destinacija su mi Kajmanska ostrva, definitivno. Sva tri, veliki Kajmani, odnosno to najveće ostrvo koje ima najveću populaciju ljudi, mislim najveću, pre to jako malo. Taj Little Kajman mi je naj, da kažem, malo Kajmansko ostrvo koje je na nekih 25 minuta leta ono malim avionom sa šest ljudi, bukvalno kao Indiana Jones filmovi. I to je recimo, to ima neku totalno drugu draž. Vi dođete na jedno ostrvo, te nemate bolnicu, nemate ništa i sad vi tu ronite. Mislim, dovoljno je jedan incident da imate, znači mali neki može da vas košta života. Jer avion dok dođe do vas, treba mu, mislim, reći to da. Zato inače kada se roni, potpisuju se razne tu, ono što se kaže, da ronite na sopstvenu odgovornost i tako da. To je inače procedura u svim ronilačkim centrima. To mi je omiljeno što se tiče mora, što se tiče jezera, već sam pomenuo Vezenze i u letnjem periodu i u zimskom to pogledu. Ali ti je zanimljivije u zimskom. Pa jeste, da, zato što ne može svako. Eto, to mi je ono što ja kažem, ne može svako to da i, ne da izdrži, ali generalno da osmisli. Što se tiče reka, da kažem, najomiljena lokacija mi je reka Traun u Austriji. To je reka koja se nalazi nešto ispod Salzburga tamo. Da kažem, i specifično je što ta reka spada u top 100 lokacija, ronilačkih lokacija na svetu. Znači, to je reka koja je jako bistra, možete da ronite skuba, možete da snorkujete, možete da odete sa decom tamo i da bukvalno se pustite niz reku i da uživate u ribama, u svemu što tu prolazi, kako se zove. Za sve ima. Za sve ima, bukvalno tu sam recimo ronio sa štukama od metar i po, znači to su ovako komadi. Svih fotka sad? Jesam, da, imam tu gomilu tu slika sa tim štukama, onda imaju recimo mesto koje se zove 5000 riba, kao 5000 fishes, kao pff. Okay. I onda sam otišao prvi put tamo da me i stvarno to su mrene koje su ono od 5 kila komadi pa na više. Sve to i 5000 komada je tu oko vas. Čak ovaj moj prijatelj što drži tamo ronilački centar, on je isto lud, on je tu odrastao. Znači on je, njemu je ta reka kao nama dvorište, bukvalno. I toliko je puta ronio da te ribe njega poznaju. Bukvalno dođe tu, mazi se sa njima. Znači on stane tu. Ja ne znam da li to... Da. Znači, uklopio su prirodno sanje. Čak ima fotografiju, nisam je ja fotkao, iako smo pričali na tu ideju, pa je neko drugi ga je otfotkao, što opet nema nikakve veze. Ali ta fotografija postoji da je on obučen u tradicionalnoj onoj njihovoj austrijskoj nošnji sa sve onim kao štapom zakrivljenim za čuvanje ovaca što koriste da kažem čuvari ovaca i generalno on to tako stoji na dnu te reke i ribe oko njega ono sve i on kao dodiruje jedno tu. Znači, mislim, to je ludilo neko. Da. To mi je recimo omiljena destinacija. Takođe, jedno od mojih omiljenih mesta je zapravo Crystal River ili kristalna reka na Floridi. Ona se nalazi sa one unutrašnje strane Floride, ako zamislite mapu. I tamo sam ronio sa, i fotografisao zapravo te morske sisare, zovu se manati ili morske krave kod nas kad se to prevede. To su jako veliki sisari, jako velike životinje. Znači oni mogu da imaju do tonu i po težine i do 5 metara dužine, da. I interesantno je da ta njihova gracioznost, koliko su velike i sve to, one su jako friendly biće. Znači, oni su baš onako, što se kaže, mogu da priđu vama ili vi da priđete njima na, da ih dodirujete, da ih mazite, čak imaju običaj da vam hvataju komad opreme, ruku ili nešto. I da se igraju. Da, hoće da, kao da sisaju, kao da se igraju, ajde tako da kažem. I nisu svesni svoje veličine i težine, ali stvarno... Ko kamion velika, bukvalno majko. Bukvalno kao cisterna, jedna je onako i debeljuškaste. I zapravo šta se dešava? One žive u moru. One žive u morima i okeanima.
ali kada dođe zima, pošto su one imaju tu, da kažem, jako nizak stepen tolerancije na temperaturu i moraju da zimu prezime u toploj vodi. I onda, pošto oni sisari, njima je potpuno nebitno da li su u moru ili, ili, ili reci, oni dođu, oni ulaze u te reke, ulaze u tu reku, zapravo u rukavce tih reka, svuda negdje, to su stotine njih, znači to nije ono jedna, dve, tri, kao pa, ne, to je stotine. Ti roniš i svuda su... Bukvalno ti... Parkirane. Da, i to je sve na dubina, ono, do dva metra. I zapravo tu je, je zabranjeno ronjenje, ajde tako da kažem, znači tu ne možete da ronite sa bocom da odete, već se sve radi na dah i kao snorkela, ajde tako da kažem. I imaju čak zakon, zabranjeni su blicevi da se koriste i zabranjene su, da kažem, peraja, recimo, samo na određenim mestima smeju da je duboka voda, zato što, kao što sam rekao, ta reka je dosta plitka i poprilično je topla. U zimskom periodu ona tu bude nekih 20-ak stepeni, što njima to savršeno odgovara da, da prezime. Ali su tada onda, tad je onako sezona i turisti dolaze, sve, onda uvek lepo naći, ja znam tamo neke, da kažem, ljude i uvek sam znao, uvek negde neke ljude da će da me odvesti, da će me odvesti na neki deo koji je prazniji, gde nema ljudi, gde se malo zna, jer oni su tu svaki dan. Znači, oni znaju tačno gde ih ima najviše, gde ih ima malo. I tu jedino, što se kaže, on, znači, to je totalno bezopasno. Možete dete da odvedete, da, da, da snorkuje. Toliko su friendly. Znači, ništa se tu ne dešava. E šta ume da bude, recimo, sa njima, da kažem, opasno ili zeznuto, to je kada, su oni, kada se oni tako u krdu, ajde tako da kažem, pošto su sisari pa mogu, skupe. Znači bude ih 30-40 ukoliko se recimo nešto dogodi, recimo da pukne nešto na brodu koji je tu, koji vas je dovezo, ili nešto se dogodi da se jedan od njih dvoje uplaši i krene naglo da beži iz krda, celo krdo kreće da beži za njim. Pregaze to je strašno. Da, to izgleda strašno i to su, tu se najčešće dešavaju onda, da kažem... Su zaživao nekada? Ne, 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 to, ne, ne to, to je jako retko, to je jako retko zato što ti ljudi koji vas vode, izuzetno vode računa o tome. I gledaju da kad vode turiste, da ih ne vode na mesta gde njih bude po 20-30, već ono, par njih, dvoje, troje, četvoro, i onda oni zapravo celu tu zimu prezime tako što spavaju. I one nešto spavaju, sačuvaj Bože, nešto 12-14 sati. I interesantne su za fotografiju, zato što one se zabiju onako na dno. Parkirane. Parkirane i otprilike 15 do 20 minuta mogu da izdrže bez da udahnu vazduh. I onda imate moment, i to recimo jako sporo. Znate, nije se sad tu recimo sat i po, vi imate 2-3 puta šansu možda da uhvatite moment kad ona podigne glavu, izbaci vazduh, udahne i vrati se dole. Jer je taj moment kad ona je na površini najinteresantniji, jer onda vidite njenu, da kažem, neku gracioznost ili nešto, jer onako kada leži na pesku, ništa. Tako da to je onda draž da uhvatite takvu fotografiju, pogotovo ako dođete tu i kao imamo pola sata. Znači, za pola sata može se desi jednom ili dva puta da imate taj moment. Mora čekaš momena da si namešta. Da, ja sam imao tad, tad sam imao na testu, tad još nije bio ni izašao, Panasonic GH5, mislim mjesec dana pre, i kao trebao sam da napišem nešto, pošto inače dok sam to radio aktivnije na taj način, ja sam uglavnom aparate dobio pre nego što aparati se najave da izlaze modeli, ili ako se najave da izađu pre nego što ih bilo ko ima, i to smo uglavnom dobijali direktno iz fabrika ili preko ambasadora tih brendova. To da već možete krenuti da razvijate tako novo je, proizvod. Tako je, da već možemo da krenemo da razvijemo novo proizvod, i meni je tad davalo, tako da imao sam mogućnost da i probam tako nešto, i tad sam recimo prvi put kad sam bio odnosio s Panasonic GH5 i zažalio, znači, zato što to je onaj moment kad niste niste navikli na aparat, i ako sam ja to kao probao sve, podesio sve, ako ovo, ma kakvi, ja kad sam došao, kad vidiš ti tamo, sad tu se oni nešto komešaju, pomeraju. Mora, ko kad roniš, mora znaš sve da ne razmišljaš, moraš na aparat. I to je jedan od razloga zašto ja koristim Nikon i zašto nikada neću preći ni na koji drugi aparat, zato što je za mene Nikon nešto što slikam od prvog dana, znači sa njim, i jednostavno taj meni srodio sam se sa tim, i mogu, i ono što se kaže, da uzmem Canon, da opalim neku fotografiju, da nešto mogu da probam, ali da sad ja nešto radim ili nešto, to je stvarno ono, mislim da to ljudi razumeju koji se ušlo ti je pod prst, svako dugme ti je pod prstom. I tu je recimo interesantno kad se one slikaju, to su te pola fotografije, jer tu trebate da dočarate taj ambijent gde oni žive, koliko je to zapravo plitko i ostalo, i neke druge recimo situacije sa mladuncima i tako, svašta tu bude. Svi ste uvatio? Jesam, da. Pa u principu uslikao sam to sa mladuncima da nisam znao da je to mladunac. Zato što recimo manati su vrlo, kako da kažem,
bliske životinje i retke kod njih mladunci ostaju sa majkom do 3 godine. A on sa 3 godine otprilike veličine majke. Aha, da. I imam čak fotografiju gde vidim jedna, ono kao leži spava, ovaj drugi kontra, nešto tu stoji. U stvari posle sam tek video da to mladunče sisa mleko, jer se njoj zapravo to nalazi ispod, da kažem, tog, da kažem, peraja. Peraja. I tu se i odatle ide kaplje mleko i ono to, i sad, ali ja to nisam video, zapravo ja sam slikao to i te kasnije kad sam uveličavao, kao, vidiš tu curi mleko, kao, znaš, kao, i onda sam malo naravno istraživao, malo pričao sa drugim kolegama, fotografima koji su takođe isto biolozi i znaju tako te stvari, onako, i onda ti ispričaju malo, tako da je to i edukativno. Da, dosta naučiš ti to dosta da bi znao što da bi znao, e onda drugi put kad sam išao, onda mi je bilo sve top sa Nikonom, sve to je, onda je sve bilo kako treba, znači nije bilo mutnih fotografija, imao sam neke fotografije ono predeksponirane, sačuvaj Bože, znači i to je isto jako teško kad naviknete da radite pod vodom sa blicevima, recimo, pogotovo pola-pola. Jako je teško da se prebacite brzo, da se svičujete i onda uglavnom bude onako grešaka i loših fotografija. Da, onda čupaj sve živo što možeš da čupaš, što recimo kod DSLR-a nije bilo mogućnost. Nisu to bili takvo, ono, sad kod mirrorlessa to čupaš iz ono rava što god hoćeš. A ti kad fotkaš ili pregledaš fotku pod vodom? U principu nekad da, nekad ne. Znači, ako sam siguran, samo pogledam, znači da je to što sam uhvatio, tako je, vidiš to i cepaš dalje, da. Pomenuli smo sad ono, razne destinacije gde si fotko i stvari koje si fotko i životinje. Zbog svega toga više puta si objavljivan u Nacionalnoj geografiji. Kako je došlo do toga? Pa ne samo u Nacionalnoj geografiji. Znači, moje fotografije su stvarno u dosta printova završili. Znači, između ostalog, u jednom časopisu koji se zove S-Dive, to je kineski časopis koji ima neki suludi tiraž, mislim, milion. Mi je dva, nešto. Da, to su neke sulude cifre. Onda sport diver, diver, skuba. To su profesionalni ronilački, da kažem, magazini gde su moje fotografije bile objavljene i između ostalog, da, u Nacionalnoj geografiji, u printu, što se kaže. U printu i u digitalu, da. U digitalu sam čak imao i par nekih reportaža sa nekih, da kažem, sa nekih specifičnih mesta i onda sam pokušao da prikažem te neke, da kažem, te neke destinacije, ne znam kako bi nazvao, lokacije, tako da ih povežem sa vodom. Recimo, taj potopljeni grad Plužine sam fotografisao u tom momentu kada je jezero opao nivo i taj stari grad koji je srušen pre 40 godina, tu su neke, da kažem, obrisi tih starih kuća se pojavili, crkvice i tako nešto, i onda sam ja to iskoristio momenat, dobio dojavu da se to vidi i onako pravo tamo i napravio reportažu koja je bila posle objavljena, da, u Nacionalnoj geografiji. A fotografije kao sa nekih destinacija, da, mnogo puta, mislim, jedno sigurno 4, 5, 6, 7. Da. Sećaš koja je bila? To onako preko celog, što se kaže, unutra, cela strana, pa i uz neki mali opis i tako. Prelepo. Bilo je svašta. Koja je bila prva? Prva, mislim da je bila objavljena ribolovac sa ribom. Jel imaš fotku tu? Imam, da, naravno. Kako ti bi osjećao kao izašao ti fotka u Nacionalnoj geografiji? Pa lep. Mislim, vidim, to je jedan prestiž, ajde da se razumemo. Znači, nije to sada ništa, da kažem, da ste sad vi bogati, poznati, ništa. Ne, to je nešto što je mene lično ispunilo na neki način da sam, jer sam o tome sanjao kao klinac. Mislim, kada odrastate u nekim 90-im, 80-im, ajde, gledate dva kanala na onome i sad tu se gledate nešto, kasnije kad se pojavio kao Nacionalna geografija kanal, kao ti to gledaš tamo, meni je bio san zapravo da budem snimatelj, kao da snimam za Nacionalnu geografiju, kao s onim velikim objektivima, kao hvatam lava u letu dok lovi antilopu i tako neke stvari. To mi je bio zapravo kao ideal. Naravno, posto su ideali menjali kako smo sazrevali kroz Nacionalna geografija ostala tu kao neki ono simbol svega toga. Jeste. I u principu, da, to je taj lično zadovoljstvo i ono što ja volim da skupljam sve te časopise, imam svaki primerak u polici, da jednog dana, eto što se kaže, ostaće deci da mogu da otvore, da pokažu drugarima. To mi je nekako zapravo, to mi je zapravo bio od uvek neki cilj da nešto ostane iza. I sad to i volim fotografiju, jer sve to što mi uradimo sada, možda čak i lakše kroz društvene mreže danas, ostaje negde zabeleženo, tako je. I negde će neko da vidi, dobit će neku ideju, kao što i ja dobijam ideje kad nešto vidim. To je jednostavno proces koji se dešava, da, tako da...
Rekao si, ideali se menjaju. Ti si, imao si te neke ideale kad si bio mlađi, je li jedan od tih ideala na kraju bilo i to neko svetsko takmičenje, pošto si ti bio na Tenerifima, na svetskom takmičenju, predstavljao si Srbiju u podvornoj fotografiji, je li tako? Jeste. Je li to isto bio neki ideal, da kažem, pa jest, si sebi jest, ispunio? Pa jeste, jeste. Te godine zapravo... To je 2019. 2019, da. Pošto sam inače bio do te godine, ajde kažem, možda godinu dana kasnije, aktivan takmičar, da kažem, bio sam aktivan takmičar što se tiče podvodne fotografije i u nacionalnom šampionatu, a i na internacionalnim nekim takmičenjima. I negde sam bio zacrto sebi za cilj da ću te godine onako da osvojim bar, što se kaže, ta prva dva mesta da bi dobio uslov da te država, ajde da kažem, pošalje, odnosno naš savez SOPAS da te pošalje na svetsko takmičenje. I da, te godine sam, ono što se kaže, bio u top 2, ono što se kaže, i dobio tu mogućnost i nekako sam odlučio da odem na to svetsko prvenstvo, iako je, to je svetski šampionat, iako je to sve bilo dosta i skupo i kotizacije i čuda. To plaćalo onda, kažem, država, pa deo, savez? Deo ili... jeste, deo je platio savez, deo su platili sponzori, između ostalog i što se kaže, ajde da kažem da ne pominjam, imao sam sponzore koji su to, koji su to platili deo nečega, da, deo nečega, pokrili su te troškove, ali generalno opet je tu meni bio ideal da ja odem na svetski šampionat u podvodnoj fotografiji. U tom, tako da. Je, to je stvarno, to je interesantno da pomenemo da zapravo podvodna fotografija i video su takmičarske discipline u okviru ronilačkih disciplina. I postoji evropsko prvenstvo, postoji nacionalno prvenstvo i mi imamo nacionalno prvenstvo i mi imamo negde u Srbiji otprilike oko, da kažem, ajde da kažem, 5 do 7 fotografa sa mirrorless DSLR-ovima i imamo još sa kompaktima, znači otprilike negde oko 20 podvodnih fotografa imamo u Srbiji. Na nivou cele Srbije? Na nivou cele Srbije. Što u principu, pa da, što u principu, pa zato što je i prvo morate da volite to. I isto mislim, možemo to da pomenemo i sa autosportom, možemo da napravimo paralelu i sa autosportom. Ja to stalno kažem, kad mi neko kaže koliko imamo rally vozača? 20. No. A koliko imamo automobila? 2 miliona. Tako da može da se napravi tu paralela. Nije svaki sport masovan, ovaj sport je dosta i skup, znači zahteva i te treninge i da što se kaže, da fotografišeš, da imaš dovoljno kvalitetnu fotografiju. Ono što je specifično sa tim takmičenjima, zapravo je što tu postoje dva tipa. Postoji online takmičenje. Dobro. Online takmičenje možeš ti da pošalješ sliku. To pošalješ fotku, apliciraš. Pošalješ fotku, ona može da bude obrađena, može da bude svakakva, znači možeš da uradiš, ima tu kategorija. Kategorija, recimo, wide angle, ili ajde da pričamo, znači široki ugao sa modelom, široki ugao bez modela, riba, makro. To su sve posebne kategorije. Ti sad možeš da izdvojiš slike, da pošalješ u sve kategorije, pričam za online takmičenje. I možeš da pošalješ obrađenu fotografiju, možeš da pošalješ bukvalno sve, s tim što, ako ti fotka uđe u top 10, dužan si, tamo piše u pravilnicima, da pošalješ i RAW fotku. Koliko je ona previše obrađena, previše kropovana, ima tamo tačno propisano koliko krop sme... Pa ne smeš da menjaš mnogo. Ne smeš ti da menjaš svašta, možeš promeniš boju vode, mislim, sve živo. Ali ako je, recimo, ako je isti broj bodova ima tvoja fotka i moja fotka, znači u jednom momentu, i oni uzmu tvoj RAW i moj RAW, ako je moj RAW manje obrađen... Aha, ako je RAW sam bolji. Da, ako je bolji, znači bliži tom finalnom, ja ću dobiti više bodova. Znači, mislim, ti si je bolje izvorno ufotkao. Ja sam bolje izvorno ufotkao, jesam doradio i to je to. I to je što se tiče online takmičenja. Tu je, naravno, to se šalje. Si slao ti tu ufotkao? Jesam. Čak sam i tu osvajao neka prva mesta, druga mesta. U fashion kategoriji sam, recimo, osvojio drugo mesto na nivou Evrope, ajde tako da kažem. Da. Koja je to fotka? To je fotka koju sam radio zapravo iz kampanje za Extreme Intimo, za kupaće kostime 2000 i... To je što je bilo billboard, što sam pokazao. Da, to je ono što je bilo na billboardima u cijeloj Srbiji. Tu fotku sam poslao na takmičenje i ona je baš prošla super, zato što je tako. Cijela ta onako studijska je. I... Doćemo sad iz te komercijale. To je što se tiče tog dela takmičenja. Ali onda ono što je najinteresantnije, ono što smo kad smo pričali, da kažem, mimo ovog podcasta, to je bilo zapravo zašto takvih takmičenja nema sa suvom fotografijom, zato što niko se ni valja setio da to organizuje ili da uopšte pogleda, pa možda sad nekome damo ideju. Za live. Da, imao jedan kolega Marko Lopta, to ste pominjao. E, jeste, pominjao si Marka. To je bilo, da. Ali nisam ispratio. Bukvalno, ja znam, jedno jedino fotkanje live da je bilo uživo. To je, recimo, jako interesantno. Ali dobar koncept.
koncept je sjajan. Kako to funkcioniše? Tako što znači 20, 50, 100 fotografa dođe taj ko organizuje to takmičenje i tog dana se roni 4 sata na toj lokaciji ili se roni na dve lokacije po 2 sata, imaš pravo da ostaneš. Maksimalno tu su žiri, tu su sudije, tu je sve. Tu baciš aparat, slika se u JPEG-u, znači nema RAW. Ne. RAW ti možeš da slikaš za sebe. Ti možeš staviš RAW plus JPEG. Tako, tebi je, tako je, ali ti JPEG predaješ i to je ono što se gleda. Ajde, dobro, tako da kažem. Zato što jednostavno je koncept takav, znači da nema obrađivanja fotografija. Ubaci se kamera, briše se kartica i recimo kompletna organizacija toga je napravljena tako i pravilo su napravljena tako da ne može da se vara. Dobro. Znači jako su pokušali razni da varaju i nešto, svašta se tu dešava jer tu imaju, pa da, bude to onako kao marverzacija, da, ljudi su čudo. Šta se tu dešava? Znači, ubaci se aparat, ubaci se kućište, ubaci se blanko kartica, mora da se formatira pred sudijom, zatvara se kućište, lepi se nalepnica na jedno, dva mesta, faktički zapečati se, tako je, i prva fotografija mora da bude sudija na suvom, taj neki, to se kaže, prva fotografija je sada, Andrej, znači njega slikate, to je prva i poslednja. Aha, da se zna koja je prva i posljednja slika na kartici. Tako je, na kartici. Tako da nema varanja kao sad si ti kopirao s druge kartice, vamo, tamo, nešto. Postoje brojevi posloženi. Da. I isto tako, recimo, i šta se dešava? Odlazi se na lokaciju, uskače se u vodu, gledaš vreme i sad biraš kategoriju koju će slikaš. Možeš i sve kategorije, ali ne možeš u istom zaronu. Zato što ako imaš makro objektiv, možeš da slikaš makro ili ribu eventualno kao kategoriju, a onda moraš da izađeš da promeniš objektiv. Promena objektiva se vrši pred sudijom. Mm-hmm. Znači, dođeš, kaš, hoću promeniti objektiv, otvoriš kućište, razplombiraš, on posle toga opet ti zavrati nalepnicu. A tebi teče vreme, tede vreme? Sve vreme teče. I bolje to da se izorganizuješ, pa nije, ne, uglavnom svih fotkamo sve. Znači ima dovoljno vremena, to se da kažem, otprilike 2 sata jedna lokacija, pa pauza sat vremena, pa 2 sata druga i tako. Znači ima vremena to dosta. I na kraju kad se završi to, ajde da kažem, taj deo svega, kad izađeš, kad vreme, da kažem, istekne, otvaraš pred sudijom, vadiš karticu i predeš sudiji, ubacuje se u kovertu i on tu kovertu kopira posle tamo u svom sudijskom tom. Ne i on, nego ima tu 50 ljudi. Kopira se, on kopira celu tvoju karticu i vraća ti karticu. Evo ti sad izvoli, sad ti biraš koju fotku, biraš broj te fotografije i ti izabereš, posle sedneš na laptopu, gledaš, ajde tako da kažem, fotografije, radiš taj pregled i biraš fotku u kojoj ćeš kategoriji da je predaš. I ti im kažeš 125-ica. Ti posle odeš tamo, znači u toj sobi, budeš sam, znači to je sve anonimno, totalno, i ti kažeš, oni upišu tvoje ime, ali žiri koji ocenjuje, on ne zna ko je. Znači, nema takvih malerizacija. Aha, sve fotke su džutore izmešane, da, i samo se gleda fotka. Tako je, onda se gleda fotka i on kaže, znači, white nema kategorija. Nema favorizovanja. Tako je, i sad, ali, šta se dešava? Dešava se, mi svi poznajemo jako dobro. Šta stil vidiš? Da, ja recimo tačno mogu da prepoznam sada stilove određenih takmičara iz Španije. Znam tačno, mogu čak, išli smo do te mere da smo pogađali fotografije. Znači, bukvalno ono ide posle na nekoj dodeli nagrade i pojavi se fotka, mi kažemo to je fotka od toga. Da, bukvalno, znači, zato što se poznajemo. Pratimo se po tim mrežama, znamo stilove, jednostavno ne možeš ti da pobegneš baš puno od svog nekog stila. Niti je poenta. Da. Ali to je super. I to je recimo onda pravi pokazatelj u jednom vremenu, na jednoj lokaciji. Svi imamo iste uslove i na kraju se to ocenjuje i na kraju se tu bira ko je prvi, drugi, treći, da kažem, dodele se nagrade, svašta nešto. E, svetski šampionat je isto koncipiran tako. Zapravo, svetski šampionat je svake druge godine, a ona, da kažem, svake godine između evropski šampionat. I te godine sam, eto što se kaže, ja osvojio te rezultate na nacionalnom šampionatu i otišao na taj svetski šampionat na Tenerifima i to je za mene bilo jedno sjajno iskustvo. Prvo što sam upoznao ljude iz celog sveta. Koliko tu bukvalno zemalja došlo? Tačno zemalja ne znam. Plus minus, ali fotografa. Ja sam bio recimo sam, ja nisam imao ni asistenta, zato što nisam budžetski mogao da ga imam, što se kaže, ali tu, pa recimo negde oko 45 zemalja, nije to baš bilo. Da, bilo je negde oko 70 fotografa otprilike.
Tako, neki su slali, da, neki su slali po dva fotografa sa asistentom, neko bez. Možda čak i više. Pod vodom asistent ili? Da. To imaš pravo? Da, ima, to je posebna kategorija. A što on može da ti... Pa on može svašta, znači on ti bude model. Znači ti sad recimo vidio si one fotografije da imaš recimo olupinu i onda vidiš tamo s nekom slampom kao gleda nešto, znaš, i tako. Znači imaš razne... A može baš u fotkanju ti asistira? Ok, jedno je da bude model, šta može u fotkanju ti asistira? Ne, on se zove asistent, ali on ti je zapravo da bude na fotki. Kategorija je wide angle ili široki ugao sa modelom. Znači poenta je da model bude na slici. Jasno. I onda on tu može mnogo da doprinese uopšte kvalitetu fotografije i takve fotografije uglavnom su najbolje. Sa modelom. Zato što tad ti vidiš olupinu, ali onda vidiš i nekog ronioca tu pored. Možda uporediš veličinu. Koji pogotovo uglavnom su tu prilike. Taj pokazivo, tako da je. Tako je. I to onda uporediš i veličinu i poziciju i dubinu. Znači sve možeš nekako kad imaš referentnu vrednost, odnosno referentni objekat. No, ona fotka sa onim jatom riba. Što rekao da ti je jedan među omiljenijim. Jeste, da. Jato riba je ono romesko izgleda. Jeste. Jato riba, to je zapravo taj bait ball, takozvani. To je, znači, jata tih sardina koji se skupljaju u tu veliku, da kažem, kuglu da bi bili što veći pred predatorima i onda vidimo predatore. Znači, mi vidimo jedno, da kažem, potpuno prirodno okruženje svakodnevno i vidimo tu fotografa podvodnog ono ronioca koji to kao beleži slika. Znači, imamo faktički i grabljivice, imamo i plen, a imamo i nekoga ko lovi sasvim drugačiji plen, lovi fotografiju. Da, mislim, to su sad neke, ono, kažem, širok spektar ideja, znači, može da se ima i to je draž podvodne fotografije. Znači, da stvarno otvori vidike i svašta tu može. I meni je drago da sam dosta fotografa, čak i poznatih wedding fotografa, evo sad polako ih uvlačim u sve podvodne fotografije, jer mogu sebi da priušte, pa onda kad već mogu da priušte, a videli su da je to lepo, tako da... To je fenomenalno. Recimo, volio bih srtiti samo na takmičenje, koliko je fotki pri zaravnju, koliko tu smiješ, limitiran si? Da, limitiran si sa brojem fotografija, otprilike to bude 120 ili 150 fotografija pri jednom tom zaravnju ili takmičenju, zapravo takmičarskom danu, i onda se dešava da moraš da iskalkulišeš, znači ako si u tri kategorije, maksimum je 150 fotografija, znači moraš bar... Smiješ da brišeš? 50, ne. Ni pod vodom ništa ne smeš da... Ne, pod vodom ne smeš da brišeš fotografije jer moraju da imaju neki niz. Znači to se isto jako gleda. Znači, jer recimo šta se dešava? Fotograf si bilo gde. Znači dao si na suvom, dao si pod vodom i ti mi sad fotografišemo ovu čašu. Mi nikad ne opalimo jednu fotografiju u čaši, je li tako? Dobro. Uvek opalimo 20 fotografija da vidimo tu razne variacije. Iako je verovatno svaka slična. Ali uradiš više fotografija. Nekad se desim takmičenju imamo fenomenalna fotka, samo jedna. Da što čuvaš za posle. Tako je. Znači, onda neko uzme pa briše ove ostalo, to je nije dozvoljeno. Znači, uvek treba da se vidi neki niz i kako si ti došao te fotke i crne. Gleda, da, jako je zahtevno, pogotovo što uglavnom lokacije se biraju na dan takmičenja. Znači, vi tu niste pre toga ronili. Nijednom? Da. Nemaš neki kao probni zaron da vidiš? Ne, bude možda, a možda i ne bude. Možda bude potpuno nova lokacija, samo dovedu i to je to. I ti ne znaš ni šta da očekuješ. Nekad bude lokacija na kojoj je trening, recimo. Sad ti ne znaš da će baš da bude ona, ili će bude neka druga, ti ne znaš da... Može vremena se promeni tu, pa... Da. Mislim, svašta ima, jeste, poprilično, ali je to interesantno, to je draž. I svi jurimo isto, svi jurimo tu fotografiju dobru, da bude najbolja u toj kategoriji, da bude najbolja ideja, da koristiš nešto do opreme ili nešto što neko nije koristio, pa se tu svašta, kakve tu ideje, ono dovoljno, znaš ono kao i na suvijek, dovoljno staviš kesu lupam preko objektiva, pa zamutiš pa promeniš nešto, sve, pa praviš da. Nešto. Ja sam pravio, sjećam se, neke snutove, pa slikam kroz neku cevčicu, tako da kad opalim blic, to svetlo se odbije, reflektuje se, da kažem, od stenu i od taj objekat i pravi neke obrise u nekom krugu, totalno ludačkom, mislim, svašta tu može, ono, što se kaže, se igraš i da praviš. I uglavnom su to fotografije, onako, kad pomeriš granicu u nečemu, to je onda ono trend, onda sledeće takmičenje svi gledaju da se to tako napravi. Dobro, znači svi se gurate nekako. Da. I to je, i što je najbitnije, to je jedno druženje. Znači to, ti da kažem, ja imam prijatelje stvarno iz celog sveta. I dakle, to je najveće bogatstvo. Znači i draži bogatstvo tog takmičenja. Nije to da li ću ja da nešto osvojim ili neću, ili zapravo najbolje je to.
Znači, što mi sedimo uveče zajedno, pričamo, gledamo fotke, ne znam. I svi ste na baždareni na isto, imate isto interesovanje. Svi smo na baždareni, gledamo opremu, e vidi, kupio sam ovo, a vidi novo kućište, kad si ovo uzo, vidi ovde su stavili. Kao da sediš sa fotografima i sad je ovo upgrade verzija toga da ste baš za to specifično. Baš za to specifično, da, da. To je sekta, što bi se rekla. Ja, ozbiljna sekta i u principu, ali zdrava, znaš. To je ovo, ono, i ta konkurencija je zdrava, ajde da kažem, poprilično je, kažem, svi se mi tu družimo i svi se tu onako pratimo radove jedni drugih. I tako, i to je otprilike do neke 2020. i onda sam zapravo malo usporio, jednostavno nisam imao više vremena da idem niti da se takmičim, i dan danas nešto pokušavam da se vratim ponovo, da kažem, zbog nekih drugih obaveza i nekih drugih životnih puteva koji su me odveli negde. Tako nema da, se vremena, sve jasno. Da. Pomenuo si sad i ovo fotkanje za Extreme Intimo kampanje, ti si radio dosta nekih komercijalnih projekata, da kažem, ima i zarade od ovoga, ima komercijalnu primjenu. Šta si sve radio? Znam, pokazivao si mi da ono, staviš crna platna u bazen, izlemiš bazen pa se fotka u bazenu. Jeste, pa mislim, što se tiče fotografije, tu si malo, ajde da kažem, baš fotografije limitiran. Znači, što se komercijalnog dela tiče, ti možeš da fotografišeš nešto što je za neku upotrebu u vodi, ajde tako da kažem. To su uglavnom satovi, to su uglavnom kupaći kostimi, to je nešto, ja sam to samo gledao da dočaram na neki drugačiji način. Jeste, to radimo, uglavnom se to radi u bazenu, ali nije presudno. Imali smo mi neke kampanje svuda negde, ajde tako da kažem, po belom svetu, ali dobro, može. Ali mnogo je bitnije i mnogo je isplativije raditi podvodni video, i to je ono što sam se ja, da kažem, bazirao poslednje 2-3 godine, zato što je jednostavno isplativo i zato što je komercijalno veća potreba za tim. Tu su muzički spotovi, tu su dokumentarni filmovi, tu su filmovi, tu su serije. Jer svaki kadar, recimo skok u bazen, u nekoj seriji neko plivanje 3 minuta dok ne dođe do neke konverzacije između neke plivačice i nekog gospodina ili nešto, oni moraju da zovu mene i moramo da snimimo taj deo da bi eventualno, znači, dobili na toj priči i da se to, da kažem, raskadrira onako kako je potrebno. Muzički spotovi poprilično popularni, mislim, radio sam baš za dosta poznatih izvođača i za spot, pa Zdravko Čolić, mislim, sada ne pominjem sve njih, ali ajde, kaže Zdravko Čolić, ne znam, Saša Matić, ne znam, ma svašta nešto. Fotke Šoljice. Mislim, nemam pojma sad, ja lupam tu sad više, mislim, ni ne znam. Ko je biše pio kafu, nešto, fotke isto? Željko Samarđić. Da, mislim, imam jedini imam fotografiju Željka Samarđića pod vodom. Mislim, kao i snimak, ajde, ali mislim fotku, pošto sam, ja uvek iskoristim kad je na snimanje, da napravim i neke dobre fotke. Eminu Jahović, ne znam, mislim, sve te neke, da kažem, domaće, da kažem, zvezde, ali isto tako i sam radio i za neke filmske produkcije velike. Tako sam, recimo, radio za ZDF, to je jedna od najvećih nemačkih produkcija. Radio sam najpopularniju seriju, bukvalno mnogo kadrova za tu seriju. Serija se zove The Berg Doctor, ili ti planinski doktor, koja se prikazuje 25 godina. Znači, ono, da, serija postoji kao ono bolji život. Samo u boljoj produkciji, naravno. Ali recimo, dosta podvodnih kadrova sam tu radio, jer mi je to ostalo iz Austrije, taj kontakt, da kažem, sa tom agenticom jednom koja ima veze sa tom filmskom industrijom. Onda kad god je trebalo nešto da se snima pod vodom, zvali su mene. Tako sam, recimo, isto snimao kadrove za serijal Expedition Unknown, koji se i dan danas prikazuje na Discovery-u. Tako da moji kadrovi se i tu prikazuju isto jako često i vidim onako kad prepoznam emisiju koju smo radili, a tu je bilo 2-3 emisije. Jest, jako interesantno. Tako da taj deo komercijalni je mnogo isplativiji, taj video. Jer, kažem, danas svi snimaju, ne svi, ajde, sad malo ja preterujem, ali dosta ljudi se bavi tom videoprodukcijom. Rade muzičke spotove, neki su se bazirali samo na to, neko radi u filmskoj industriji. Dosta tu mladih ljudi dolazi sa fakulteta dramskih umetnosti, za koje sam dosta radio, ono što se kaže, više sam radio iz ljubavi, tu nije bilo komercijalnog ništa. Znači, radio sam jer sam želao da je pomognem tim mladim ljudima i na to sam jako ponosan. Jako sam ponosan. Ako im treba, ako snimaju projekat studentski, oni rade studentski film, treba im podvodni kadrovi, i tu, mislim, radio sam 2-3 filma za njih i bio sam na premijerama njihovim i nekako... Da, to je stvarno fantastično, i ja kažem, to je bilo davno, ali recimo, to je ona percepcija moja, nekad radi i džabe.
Znaš, uradi nešto. Ne džabe, nego nije sve u novcu. Uradi zato što voliš, uradi zato što želiš, uradi da bi uradio zbog sebe. Jer nikad ne znaš gde ćete to odvesti. Mislim, jedan od njih, ajde što se kaže, je sad postao ozbiljen reditelj. Mislim, i danas sutra oni svi dođu u industriju. Radi, i... Da, i on sad radi za budžete i radio sam stvarno jednu seriju Podvodne kadrove gde me samo zvali iz produkcije, kaže gospodin reditelj vas, ili pomoćnik reditelja vas je preporučio, dođite tad i tad, no, koliko košta nije važno, samo daj da se to snimi. Tako da sve to ima svoj neki smisao u nekom poslu, ali eto, to je, mislim, što se komercijalnog dela tiče, video podvodni je najisplativiji i može da se lepo zaradi. Znači može da, ima potrebe na tržištu. Da, ima potrebe na tržištu, ali opet ne dovoljno da bi živeli od toga. Znači, konkretno sad da ja sve čime se bavim u životu batalim i da se bavim samo podvodnim snimanjem, teško. Znači, to su u principu 2, 3, 4, 5 projekta ili neka reklama, recimo, radio sam dosta i tih reklama, znači poslednju taj MTL reklama u Crnoj Gori, gde smo imali ironijace i pod vodom neke amfore spuštali, svašta nešto, tako da ima tu dosta tu interesantnih snimanja, zahtevnih i manje zahtevnih. Ali ja generalno to volim. To mi je zapravo jeste kao moment gde trebaš nešto i da zaradiš, ali isto tako nešto što će ostati kasnije iza. Znači, misliš da nije nešto čega baš možeš da napraviš, da kažem, ne, u Srbiji ne, život pa, od ne, toga? Ne, čak ni ne u Srbiji. Ja generalno, smatram da generalno to. Ja poznajem par ozbiljnih videografa, da kažem, u svetu koji rade za bukvalno na Nacionalnu geografiju. Znači, Kristijan Dimitrios je jedan od, da kažem, ljudi koji je fenomenalan, ono, i podvodno i nadvodno i sve, i on dosta, recimo, snima one anakonde od po 12 Aha. metara i tako sve te neke emisije koje gleda, to su njegovi kadrovi. On recimo zarađuje, živi od toga. Mislim, da, to su ono, to su ozbiljni redki budžeti, jeste. Ali ovde, vi recimo za jedan spot, to su 2, 3 kadra, 4. Mislim, jeste to moja oprema, jeste to sve, ali jednostavno znamo svi budžete tih spotova. Znači, nisu to budžeti 1.000.000 eura ili 500.000 eura, pa kao vi ti možeš da uzmeš tu 5-6.000 eura, pa kao eto, kao, mislim, ne postoji. To nigde. Nema toga, da. Da. Sad, ako već smo, da kažem, zašli u zaradu, u posao, tako neke Dobro. Stvari, ti si suvlasnik jedne firme koja proizvodi kućišta za podvodnu fotografiju, jeste, ali tako? Jeste, Marelux. Jeste, Marelux. Kako je došlo do toga? To je bilo pre 2-3 godine. Da, to sve mi počelo. Smo mlada firma, zapravo, počelo je vrlo, vrlo, da kažem, interesantno. Ajde, kako bih rekao. Ja sam pre toga bio direktor te jedne kompanije, mogu da pomenem, Subal, koja jednostavno mislim da više i ne postoji. Ajde tako da kažem, jer su svi ljudi iz te firme otišli. Neka loša politika firme, nije ni važno sad šta. Da kažem, ali sam ja bio dugo u tom biznisu, poznajem ljude, poznajem distributere, poznajem oni mene, poznajem fotografe i kad sam odlazio iz te firme, to ima sad već... Že, Boga mi, jedno 6-7 godina. Odlazio sam iz te firme i jednostavno nisam više video sebe tu, niti svoj potencijal. Jednostavno, htio sam da izađem potpuno iz tog biznisa, ajde tako da kažem, i da se okrenem više nekom drugom biznisu, ali da radim nešto drugo, ali da ostanem tu u fotografiji. Tad sam išao i na svetski šampionat, ono što se kaže, znači da više radim i fotkanje i video, ono zato što ja to volim da radim. Međutim, desila se ta čudna korona, ajde tako da kažem, 2020. godina, i pošto sam ja izašao iz tog posla, nisam godinu dana nešto radio uopšte, niti sam se nešto tu sad ni kroz društvene mreže ništa, da kažem, reklamirao, niti bilo šta, i niti sam teo da ostanem u toj industriji. Jednostavno nisam teo više, da ne, jednostavno to me malo i umorilo. Međutim, 2020. godina... Ti si htio poslovno, fotkao si ti za da, svoju... Da, ne, poslovno, da nisam da. Teo da se bavim sa tim proizvodnjama i tim stvarima. Međutim, 2020. godina i mene kontaktira moj prijatelj Joe Cheng, inače Tajvanac, i kaže, onako, mogu da se čujemo, i sad Tajvanci kao i Kinezi, kao i Japanci, svi pričaju engleski jako nerazumno, jako sporo. Ja sam sebe nekako ubacio taj mod na baždario i da se razumemo odlično. I on je onako jedan ludak koji drži, pozitivan kad kažem, ludak koji drži jednu prodavnicu podvodne opreme, odnosno opreme za podvodnu fotografiju i aparate i sve to. I super pozitivan lik, videli smo se do sad 7-8 puta u životu. I kaže on, jel možemo se čujemo, možemo, i onda mi smo se čuli, on kaže, ima jedni momci, jako su dobri, oni prave firmu za pravljanje kućišta, traže nekoga ko bi im bio partner, ja kao,
dobro, šta, kako, koja priča, kao, to je firma Marelux, to je sad nešto novo će da se pojavi, sad oni kreću agresivno. Ja kažem, dobro, čekaj da vidim, ja, sajt nije bio ni sajt, aha, znači ništa. Ne, znaš, kao, daj neki kontakt, nešto, ne znam šta hoćeš, ni ti, ni šta hoće oni, o čemu se radi. Ja sam tebe preporučio, oni su pitali da li znaš nekoga iz tog posla, da kažem, ko zna kontakte, ko zna ljude, ko zna distributere, ko zna o proizvodnji generalno. I mi smo se kontaktirali, zapravo zvao me sad, da kažem, većinski vlasnik te firme danas, moj prijatelj Džun, i kao, e, sad prijatelj, tad se nismo ni poznavali, i kao, e, vidi, mi krećemo sa ovom firmom, mi bi da ti radiš za nas. Ja kažem, ja ne mogu da radim, već sam u drugom biznisu koji vi ne možete da me platite, znači taj znam koliko to sve, da, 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 znači jednostavno nije isplativo. Rekao, pa kao, dobro, hoćeš ti da budeš kao deo naše ekipe i kao da budeš suvlasnik, da ti damo share kompanije. Ja kao, okej, okay, koliki share, šta, kako, što trebam da uložim, da, nešto novac, nešto znanje, šta, koji je moj deo obaveze, ajde, to ćemo da se dogovorimo. On dolazi iz neke druge industrije i zapravo, kako je nastao Marelux? On dolazi iz druge, on dolazi iz elektronske industrije. Ja dolazim iz industrije podvodnih kućišta, da kažem, u tom momentu i fotografije. On je isto podvodni fotograf. Pa imamo drugog partnera koji je inženjer, znači koji je radio za jednu konkurentsku firmu i dobio otkaz, i on je tu sad kao ono, došao kod nas i kao, ajmo. I imamo trećeg koji je iz investicija, koji nema veze, sad smo ga mogli natrali da završi kurs, i tu smo se mi okupili, nas četiri, i kao, okej, ajde, ono, ovaj što ušao najviše sa novcem, naravno, on je većinski vlasnik, mi smo tu sa ponekim šerom koji nije uopšte mali, i započeli smo priču Mareluxa. Kao jedan startup, ajde tako da kažem, u kom ja nisam znao zapravo puno na koji način to ide, ali mi smo to tako krenuli, i svako iz svog nekog posla da radimo nešto iz hobija, da nastane brend zato što mi to želimo i volimo. I to smo i uradili. I ta prva 2020. godina, onako sred korone, lockdowni, no, čuda, mi online tražimo mašina, se traži po Kini, tamo isto lockdown, pa ne može da se ode, ne može da se vidi, čekaju se ono vremenski intervali, kad puštaju saobraćaj da ode da vidi mašinu, da vidi, i tu kreće jedno ludilo oko pravljenja firme, i to traje. To traje cijela 2020. Ne skoro cijela, ali ajde, dobar deo. I mi krećemo razvoj paralelno sa tim, da radimo sa tim partnerom koji je inženjer, i on je tu sad zaposlio još dva, tri, da kažemo, onako freelancera, inženjera, i mi krećemo da kreiramo naše kućište prvo. Ajde, tako za da koji kažem, ste aparat prvo model? Za Nikon Z7. Za 7. Da, to nam je bilo kao, ne znam nija zašto, ali to je bilo kao, ajde. Posle toga je brzo došao Sony odmah, jer to, znaš kako, tu kad se to radi, to, ti možeš da razvijaš bukvalno nekoliko modela kućišta u isto vreme. Sad da ti ja sad ne objašnjam taj deo inženjerskog procesa, dobre, dobre, kako to ide. Radili smo za Sony A7R3, i šta je još bilo? Zapravo, mi smo se odlučili da radimo samo isključivo mirrorless. Nema DSLR-a, ne idemo unazad, mirrorless. Od napred, lepo. I to je to. Znači, nema ono kao vraćanje unazad. I jedno, drugo, treće. I mi smo odlučili, dok ne budemo imali 3-4 modela, zapravo imali smo 4 modela kad smo se pojavili, kad smo objavili da mi radimo prodaju. Da. Okay. 4 modela na stanju sa po 10 kućišta ono gotovih, asembliranih, portovi, sve. Imali smo, da kažem, ne toliko taj port chart razvijen, imali smo ono tipa 1-2 objektiva makro i wide angle za Nikon, za Sony, znači bilo je baš onako minimum minimuma da počne, što je moglo s tim ulaganjem da se uradi. I mi smo neko to zamislili da mi taj marketing radimo preko društvenih mreža, znači da mi tu objavljujemo sve, bukvalno, a izbacimo ovo, objavi, a treba da izbacimo za 6 meseci, nismo ni sigurni da li ćemo uspeti, objavi, objavi, objavi. I onda smo krenuli da dovlačimo ambasadore. I onda sećam se Džunka priča, kao, znaš, kao, e, pričao sam sa Rene kao da bude ambasador, znaš, ona trenutno nije, kao, ali kao, znaš, a mogu bi ti da budeš ambasador? Rekao, aj stavi me na listu ambasadora, kao, bit ću i ja, kao, znaš, da se slika malo tu, jer zapravo ta promocija putem ambasadora ti je najbitnija. Najbitnije. Znači, da ljudi prepoznaju taj lik, čije on kućište koristi, i onda kroz njega, jer dosta tih, da kažem, ljudi koji su ti fotografi ili, da kažem, profesionalni, oni se bave profesionalno podvodnom fotografijom i vođenjem tih nekih putovanja. Oni svako pronočko, oni imaju recimo 10-15 putovanja godišnje. I oni vode po 20-30 ljudi na ta putovanja. Znaš, to je... No, ako uvek Marelux koriste... Jeste, znaš, on tu koristi, on tu kaže. To se pita, vrlo brzo... Pita, neko pita. Mi smo krenuli, mi smo to krenuli onako vrlo agresivno. Podelili smo u samom startu
tržišta, znači ko će šta da prati. Ja sam im dao odmah u samom startu. Moja uloga je zapravo tu bila da ih povežem sa ljudima, što sam i uradio, da im dajem savete iz proizvodnje, i to i dan danas radim, i mi danas kad radimo neki razvoj, što se tiče elektronike, jedan je ekspert. Što se tiče onog hardverskog dela i onoga neke ideje, tu sam ja recimo dosta zadužen. Što se tiče sprovođenja na samo tržište, odnosno tih financija, kako će to da se sve odvija, da se oformi sales team, znači po nekim zonama Evropa, Amerika, Azija, Australija, Južna Afrika, to imamo ovog drugog što se bavi time. Znači, tako da smo mi podelili od samom startu taj svet i zajedno smo radili bukvalno dnevna komunikacija. Mi smo se čuli svaki dan, ono 2-3 puta dnevno. I malo po malo, zapravo tad je bilo vremena. Mislim, sve se svelo na taj online. Stvarno bilo vremena i mi smo iskoristili taj moment i u septembru 2021. mi smo pustili sajt u pogon, znači evo koliko to postoji, znači te godine, malo jače, mi smo pustili sajt u pogon i krenuli da radimo marketing, eto. I odmah, naravno, pošto smo mi dosta slični kao ta najveća konkurentska firma, oni su zapravo najveća firma na svetu što se tiče kućišta, Nautike mi je inače u pitanju, to im je brand, postoje preko 25 godina, ljudi su, pošto smo, nama je proizvodnja bazirana u Kini. Firma je... Imate svoju fabriku tamo sad. Tako je, svoju, nešto radimo eksterno, neke delove radimo eksterno, fabrika je u Kini, inače je firma registrovana i svo poslovanje ide u Sjedinjenim Američkim Državama, odnosno u San Francisco. Tu nam je registrovana, tu nam je magacin neki i imamo od skora registrovanu firmu u Portugalu, u Lisabonu. To je taj deo evropski, kako se zove, koji ja, ajde da kažem, ja gledam, pratim taj tim koji tamo radi. I zapravo, eto, tako je to sve nekako krenulo i dan danas smo onako, prosek, trenutno imamo 40 i nešto radnika, 43, mislim 44. Poraslo 40 radnika. Da, za dve godine. Ovako. I ono što je recimo jako interesantno, da mi dalje imamo isti onaj žar, isti onaj osjećaj kad pravimo neki proizvod, da bukvalno to je ta energija, to je taj neki, ne znam ni kako da objasnim, taj neki dečački ili, ajde da kažem, mladalački duh koji nas tera da to radimo, i to govori zapravo da smo se mi, ti da kažem, su vlasnici svi, odrekli profita za narednih 5 godina. Znači, da, to mi je bilo pravo kad si mi rekao. Nikakvu zaradu, znači ja dinar od toga. To ste ono potpisali da 5 godina da, niko... Da, 5 godina profit plaćamo, znači radnici se plaćaju, sve funkcioniše i sve ide u proizvodnju. Nama je plan da za nekih, sad od ovog momenta, za 7 do 8 godina, postanemo javna kompanija. Znači kompanija će moći akcije na berzu, da izađemo i to. I to nam je cilj, i da ne ostanemo samo u ovom, da kažem, u svetu podvodne fotografije, nego da se otisnemo malo i u nekim drugim sportovima koji su povezani sa vodom. Ne mogu sad to da kažem. Šta je? Znači, ali dobro, znači imate roadmap neki već napravljen. Da, neki roadmap. Meni je to super, zapravo zato što sam ostao u tom svetu. Vratio mi je neki duh svega onoga što nisam mogao da sprovedem u kompaniji za koju sam tad radio, jer nisam imao jednostavno podršku ni razumevanje. Ovde je imamo bezgranično jedni prema drugima i bukvalno svaka ideja, ono šta god i glupo smislio, ide se ka realizaciji, odnosno gledamo da li stvarno to može se realizuje. I onda kad smo pričali o kablovima i kako konekcija između bliceva, ja sam pre jedno 7-8 godina imao ideju da ta konekcija između bliceva bude bez ikakvih žica i kablova, odnosno da bude bežična, da bude wireless. Ja sam tu ideju izložio pre godinu i po dana i onako, oni su kao, ok, wireless pod vodom, ne funkcioniše, pa čekaj kako, pa ajde da pretvaramo signale, sad pošto su ovi jedan deo je inženjer iz elektronske struke. Njima bio onako zadatak. Da, i godinu i po dana su radili razvoj. Ja sam samo dao ideju. Znači, ljudi, da imamo uređaje koji se stavi na vrh kućišta i imamo bliceve naše koje smo planirali da radimo i da to komunicira bez kabla. Jer tu nema više kabla koji se tu nešto petljaju u opremu. Jer generalno ti stalno imaš te neku opremu i to se sve petlja jedno uz drugo, pogotovo kad si ono... Da, što jednostavnije sve što jednostavnije bolje. I evo, mi smo došli sad do toga da smo i proizveli bliceve, znači imat ćemo pored kućišta. Da, to je izašlo već na tržište ili? Da, sad, znači evo, sad sam, ja sam se vratio iz New Orleansa pre evo 10 dana. Da, bio je sajam. I tamo je bio, znači da kažem, prva promocija tog podvodnog blica, jer je to prvi blic, da kažem, koji ima podvodni, koji ima high speed sync. Aha, ima. Da, znači ima high speed sync, ima onaj RC Olympusov, kako se zove, taj remote controlled opaljivanje, koje Olympus aparati imaju i ima još neke, dosta nekih drugih, da kažem,
poboljšanja. Mi ne koristimo ove 3A baterije što koristi većina proizvođača, već koristimo neke baterije koje su malo veće. Također se koriste u ronilačkoj industriji u lampama. Aha. Mi smo to samo napravili tako da bude... Da zapravo, ceo naš koncept, znači uopšte nije kao napravimo mi kućište kao mi sad idemo u borbu sa nekim tu, ne, nama je koncept potpuno drugačiji. S kućištima smo krenuli, ali 70% svih tih aksesorisa što proizvodimo je za nas da, da olakšamo podvodnim fotografima njihovo korišćenje opreme. Mi tako imamo neke potpuno glupe, potpuno jednostavne proizvode. Mislim, imamo neko gledalce koje se zakači tu na kućište i mi ga zovemo rear mirror view, kako se zove, da ti možeš svakom momentu pogledaš kao retrovizor na kolima i vidiš šta ti se dešava iza leđa. Ti sad recimo možda slikaš ovde neku ribu primera i ti pogledaš iza, prolazi ti ono kao whale shark, kao znaš, koji je ono super plan da opališ fotografiju, razumeš, i kao ti to ne bi mogao da vidiš. Ovako ti vidiš tu kao, znaš, vidiš jednostavno. Da, i vidiš ako neko dolazi da ti zavrne bocu, ono što smo pitali na samom početku. Znaš, tako da možeš da vidiš i grupu, ako si sa grupom, vidiš da ti se grupa udaljava, a sve ti je to tu. Onda recimo dosta tih nekih elektronskih komponenti smo ubacili u to kućište i kao recimo evo sad smo za Z8, što Z8 koristi NL15 bateriju, koja je opet nedovoljna. Ajde tako da kažem, ukoliko taj aparat ima mnogo jak čip, znači 4K snima kod šale, čak mislim da može i 8K, iako ga nisam baš full još testirao. Znači snima i 8K. Ona 8K troši bateriju kao lud. Mislim, pričamo o nekim pomeranjima granica, pored toga što se greje. Mi smo ubacili neke, da kažem, hladnjake, ajde, da ne kažem grubo, da malo olakšamo tom aparatu, a isto tako smo ubacili power bank, koji danas ima svako, bukvalno koji ima mobilni telefon, nosi negde neki power bank ako ide u neku planinu. Mi smo samo prilagodili taj power bank i ubacili ga u kućište i preko USB-C-a napajamo aparat i recimo bez da pipne ovu bateriju može napraviti 3000 fotografija i nekih, ne znam, 25-30 minuta u 8K video. Bi tu trebali imaš karticu i sve to da bi to uradio, ali smo to sve testirali naravno. E, to su te male neke... Ustavljaju, kućište je osnova, a idemo sada na sve ostalo. I imamo tu i snut taj neki za makro, smo napravili najbolji na svetu trenutno, pošto ima u sebi bateriju, ima mogućnost da ti, mislim, pričam ti sad o nekim stvarima koje su stvarno tehnički, podvodni fotografi bi znali, ali da sad ne zbunjujemo ljude, ali dosta tih nekih aksesorisa koji prate i pomeraju granice u podvodnoj fotografiji. Taj recimo snut koji u sebi ima to konstantno svetlo i ti možeš da vidiš veličinu tog objekta i možeš da vidiš koliko će zapravo... Ha, možda ga našteluješ tačno. Tako je, od 5 mm do 6 cm. Možeš bukvalno jednim potezom da našteluješ, onog momenta kad ti opališ blic, on opali samo toliko. Aha. Ali šta je tebi bitno? Tebi je bitno da... Čekaj, blic opali samo toliko usko? Tako je. Tako taj snut je u glavi od blica. Tako je. Tako je, nije u glavi od blica. Aha, nije sad ono snut kao što se kači na blic. Jeste, kači se na blic. Dobro. Ti imaš kao adapter i zakačiš ga na blic. I on ga podesi. I ti imaš svetlo sa baterijom i ti recimo upališ taj snut i ti vidiš belo svetlo koje je 5 mm. Ono. I sad nećeš, hoćeš glavu ribe od santimetar i po, ti bukvalno samo ga malo povećaš i čim opališ sliku, on bukvalno puca blic od tih santimetar i po u krugu, znači on je onda dobijaš one fotografije sa zamračenom pozadinom i tako. Snut pod vodom. Da, da, i to je recimo dosta pomera granice u makrofotografiji, znači neverovatno. To nam je jedan od najprodavanijih proizvoda. Kako sad kotirate na svetskom tržištu? Ne znam koliko proizvođača to uopšte ima. Pa, evo ovako sad, i nije mi uopšte niti sad nešto ja veličam, niti bilo šta, ali mislim da po kapacitetima i svima ome što sad radimo, mi smo za 2 godine dostigli drugo mesto. Znači, ispred nas je samo Nautikim. I to nam je najveća konkurencija. Drugo mesto na svetskom tržištu? Tako je, tako je. Za 2-3 godine. Jeste. Mašala. Jeste. Zato što je proces proizvodnje je tako koncipiran. Prvo, u Kini je sve to mnogo organizovanije nego da radiš bilo gde. Povoljnije, mada i tu sad imamo onako diskutabilno je. Kinezi su jako vredni, malo su traljavi, onako imaju svoje neke bubice. Ja pokušavam evo već 2 godine da ih malo ukalupim u neke, da kažem, u neka pravila i u neke stvari. Mislim, zato što nekad ta strast je mnogo jača od poslovnog dela. I to je onaj moment kada sad recimo mi treba da proizvedemo, da izbacimo taj proizvod, a on nije savršen. Kažem, ne, stani.
čekaj, ne izbacuju. Daj da ga napravimo savršenog, pa izbacimo. Ne, ajde mi da pustimo, pa da vidimo. I oni, znaš, ono kao, puštamo ga i tako. Imali smo mi tu gomilu tih nekih, da kažem, nerazumevanja, ali opet dolazi iz te neke strasti i želje da ti što pre nešto prikažeš i pokažeš svoje mogućnosti. To je bilo u početku. Sad smo to usporili. Mislim, sad su počeli. Ja, sve sad procesi. Sad je to sve malo i usporeno i sad, ono, pogotovo kod nekih važnih važnih proizvoda kao što je Blitz, recimo podvodni. Eto, to je za nas jako važan, zato što smatramo da je, pa, da kažem, ne najbolji na svetu, ali ima najbolje specifikacije. I mi smo radili neke jednostavne stvari koje drugi proizvođači nisu. Znaš, mi smo uzeli, kupili smo onaj, mislim, Sekonik ili kako se zove, merač svetla. Aha, dobro. Ja sam dobro rekao firmu. Mislim da jasno, nisam siguran. Da, nisam ja to radio konkretno i nikad ih nisam ni koristio, ali u celoj priči uzeli i počeli smo da merimo, znači da vidimo koliko su jaki blicevi. Uh-huh. Znači, sad smo došli do nekih tih GN brojeva, ono što se kaže, i videli da neki proizvođači ložiraju podatke. Mislim, kažu da ima 34, a onog izmeriš ga 22. Oh. Mislim, znaš, tako da ima i toga. Tako da ima i toga. Jer, ali opet, sve to malo tržište i onda nekako... Da, i mi sad onako što se kaže, jako i agresivno nastupamo na tržištu. Bitku. Da, bijemo bitku. Nautike nam je najveći konkurent. Iako mi se trudimo da nas ne porede sa njima, iako su, jer ljudi porede čim je nešto u istoj zemlji, mislim, kao proizvodi se u Kini, ali u Kini se proizvodi još dva proizvođača, mislim, ali nekako poveznica ta, ko tu, šta, mislim, svet je mali, znaš, tako da pogotovo taj vaš svet, je baš onako, ali je zanimljiv, interesantan i ja kažem, svakom bi preporučio se bavi podvodnom fotografijom, svakom bi preporučio da bar proba, znači ono što se kaže, mogaš da ga neće interesovati, a možda će ga baš interesovati, a ja mogu da tvrdim da je jedna od najlepših stvari koje se fotografima ili bilo kome ko se bavi fotografijom da bi mu se desila. Eto. Koji je onda neki glavni savjet za kraj, da kažem, ljudima koji to možda već interesuje ili su se zainteresovali kroz ovu epizodu? Probajte. A ukoliko imate mogućnosti, probajte. Makar i sa GoPro-om. Znači, ukoliko imate, a mislim da 99% fotografa ima GoPro. Ili zna, ima kolegu koji ima GoPro. Da, ili ima. Ne mora to da bude odmah najskuplje kućište, postoje ta plastična kućišta, postoje čak i one kese takozvane koje ja ne popularizujem, ali za neki bazen može da se proba i eto, malo samo što se kaže, ako neko ima pobudu da zarađuje novac, mislim da mu je to loš nekako put, osim ako se već ne bavi sam lično, znači da se bavi snimanjem, videom, znači da on već to radi, pa da ovo ubaci kao jedan deo. Aha. Gde ne mora da plaća mene ili nekog drugog, već da on to sam radi. Ja to čak isto volim i podržavam. I evo, imam čak, da kažem, naše neke kolege, fotografe koji... To se postaju kupci. Pa ne mora da bude. Ne mora da bude. Ja nekako, da li nekako se sad to u Srbiji nije tržište. Mislim, mi ovde apsolutno ne prodajemo ništa, iako imamo već ambasadora iz Srbije. Zato što su dobri fotografi. Mi nemamo tu pretenzija da sad tu mi sad prodamo. Tržište Srbije nije... Pa nije. Ako imamo 20 fotografa, od toga je 15 sa kompakt aparatom ili 20, nebitno. Znači još 5, naš 7 sa nekim mirlesima. Ukoliko ima potrebe, može da se nabavi, da se uveze. Pa naravno. I ta neka distribucija koja ide iz Evrope, ide iz Portugala, tamo nam je neki mini hub, ajde da kažem, sa opremom. I to je to. Eto, to znači je... samo ko želi, neka proba. Ne, ali da, osnov je da proba. I čak opet, da bi neko zavoleo podvodnu fotografiju, on mora da zavoli ronjenje. Ako ovo se on plaši vode, ne voli ronjenje. Uopšte ne treba da razmišlja, ali ako voli ronjenje, kao ti recimo, što imaš užasnu želju da probaš, i ja ću se potruditi da ti to omogućim, što se kaže, da probaš zaron i da završiš prvo taj kurs, jer to je dobro. Ja kažem, opet se vraćamo na ronjenje. Vi, gde god da odete u svetu, nas, bilo gde da ima more, vi imate sigurno neki ronilački centar. Mm. Sutra ćete otići sa porodicom. Otićete na odmor 10 dana negde. Odlično, jedan izlet, dan malo, ćete izronim. Otići da zaronite. Ponećete nešto, napričete neke snimke, ako ne vas, devojke, dece, ne znam, selfije, šta god. Tako da, lepo je. Eto, nadam se da nisam bio ono što se kaže dosadan. Ma, pa fenomenalna priča i hvala ti puno na ovoj priči. Da, nema na čemu. Hvala tebi što si me pozvao i da kažem, ja u principu pričam puno i nekad se i odaljim... Podcast je napravljen za to. Da, i nekad se odaljim od tema i nekako završi, možda završi gde god, ali dobro.
Verujem mi da sad svi koji slušaju, zašto se završilo? Dobro, 100%. Ne znam, nadam se. Meni, da, tako da. Za super. Kraj ili-ili. Ok, moraš brzo da, znam, odgovoriš. To sam video, da, to sam video. Spreman, laka su pitanje. Mislio sam da ja neću kao, zašto ja kao? Moram, svako moram. Dobro, dobro. Može? Može. Canon ili Nikon? Nikon. Prime ili Zoom? Prime. RAV ili RAV plus JPEG? RAV. DSLR ili mirrorless? Mirrorless. Windows ili Mac? Mac. Blitz ili prirodno svetlo? Prirodno svetlo. Prirodno? Prirodno svetlo. More ili jezero? Jezero. Podvodni pejzaži ili olupine? Podvodni pejzaži. Podvodni pejzaži ili makro? Podvodni pejzaži. Podvodni pejzaži. I na kraju, da kažemo, široko ili makro? Široko. Široko. Uvek. Vladimire, hvala ti puno na ovom fenomenalnom razgovoru. A vama, dragi gledalci i slušalci, hvala što ste ostali sa nama do samog kraja još jedne epizode Halogenih podcasta. Nadam se da vam je ova epizoda bila interesantna i da je možda nekoga zainteresovala da sledeći put na moru ponese bar neki GoPro i da počne da istražuje podvodnu fotografiju. Obavezno se subscribeujte, zapratite nas na društvenim mrežama i ostavite komentare ispod ako vam se nešto svidelo, da li možda imate neke savete, kritike ili čak predloge za nove goste. I ne zaboravite da na vreme kupite, odnosno poručite svoj fotografski planer i imate kod halogeni10 da ostvarite 10% popusta www.fotoplaner.rs. Vidimo se za dve nedelje.